pre udomljavanja, kupovine jazdavičara, neophodno je da se edukujete o ovom psu. A sa nama je Dragan Gagi. Gagi, dobro mi došao. Draganijević, Aksentijević, Đađ, Dragan, onda za prijatelje Gagi. Ja obožavam debatu. Meni je debata najhot, seksi stvar koja može da se desi u upoznavanju ljudi. Bukvalno tokom emisije neki prijatelji kao, sad sam na Kaliniću videla kofer sa 4-5 bebica. Što se tiče kičme, jedna specifična rasa, nije praktična rasa, dakle, kada se podiže ovaj pas, mora da se podiže ovako, nikako ovako. Tako da eto, još jedan primjer, recimo veterinarski fakultet, neko kaže ovako, onako, izuzetno dobre primjere imamo sa veterinarskog fakulteta. Mi u svakoj ulici imamo barem jednu pekaru, jednu apoteku, jednu kladionicu. Samo nema ljubljenja sad. Ajde. Moj pas koji spava sa mnom, koji je čistiji, kao ne može da uđe. Zašto ne može da uđe? Ja ne znam da je ljudi koji žive na Vračaru, pravo ti kažem, šetaju pse, sem eto do Tašmajdana što mogu da odu. I onda kako su otvorili vrata, on je samo uleteo u sred najave. To je bilo onako baš simpatično. Dešava se često, znaš, na ulici da se deca zalete i da se obraduju, istinski naravno, najiskrenije. I da onda mama samo krene, idemo na jednu te istu plažu, tako da je on tamo domaći i obožavaju ga. Ima jako lepu energiju, kažu da je to do gazde, ali ako ustanem s ležaljke, on legne tačno proste sve na toj ležaljci. Roditelji treba da vaspitavaju decu da životinja, sem ako je ugrožena, te sigurno neće napasti. Vole dosta kučiće u Španiji. Samim tim važno je pokušati da im, znaš, staviš neki vid ružičastih naočara na lice, barem na tom vikend izdanju. Dobar dan i dobrodošli u Njuškast. Moje ime je Nenad, a Bagira danas nije sa nama. On je ponovo na plaćenom odsustvu, a sa nama je Dragan Gagi. Gagi, dobro mi došao i dobar ti dan. Ko nam je današnji gost? Naš današnji gost je Anastasija Stošić, voditeljka sa Nove S. Anastasija, dobro mi došla. Dobro. Htjela sam da kažem dobro jutro. Vidi, ne znamo ko će da gleda. Da. 100 puta sam jutros rekla dobro jutro, dobro nam došli, tako da eto, malo za promenu i meni neko da poželi ovaj prvi dobrodošlicu. Bolje vas našli. Ja kao jedna ponosna kučkarka, drago mi je da se nalazimo ovde da jesu. Dobro, nije nam trebalo puno da se izdogovaramo, tako da vrlo brzo smo se mi i organizovali za termin i za Gagija kad može. Tako da danas smo mu čast učinili da on otvori ovaj Njuškast. Jeste, hvala lepo. Vrlo vam je lep kadar, već vidimo davno da će to da izgleda super. Nadamo se da će nas udostojiti svog prisustva malo češće, pošto je u akciji njuškanje svega okolo naokolo. Ali sve u svemu, bravo za ideju. Mislim da ima dosta kučkara među svima nama ovde u ovom gradu i greota da se ne priča o našim najboljim prijateljima koji su, po mom mišljenju, znatno bolji od ljudi. To je jedno od pitanja bilo svakako. Šta misliš, ali već sve znaš. A reci mi, uvijek imao neko prvo pitanje, onako El Chapo i King Choice pitanje. Si imala ljubimce kad si bila mala? Apsolutno, da. Odrasla sam. Fun fact je taj da i dalje na mom Whatsappu story, uđi pa vidi koji story mi stoji na Whatsappu. Sad ćemo da vidimo baš. Dobro. Piše Mimi. Čekaj da ga... Ne, ovo je Kostraža. Mimi piše od, sad ću te slagati koje godine, ali recimo da ima 10 godina. Aha. Otprilike, možda ima malo jače. Da, možda ima malo jače. To je dan kad je moja francuska pudla uginula. Ja sam odrasla ja sam jedinica s mamine strane, drugim rečima imam polubrata i polusestru koji su u Španiji. Odrasla sam sa mamom većinski i sa Mimi. Tako da je meni Mimi bila sve u odrastanju. Umela sam da budem ja onako malo nevaljalo dete, da je stavljam na police i tako dalje, ne razumevajući da je to ipak životinja, ali sve u svemu sve uvek trpela i bila je tu da mi liže suze kada sam plakala kao mala. A pre toga, dakle ja sam je dobila sad tip 7-8 godina, na primer, prije toga sam imala, to jest moja mama je imala Maltezera koji je bio
Moja mama će sad biti ponosna kako je pričamo o Điđiju. Điđi je bio kao sa slike, dakle, onako knjiški primer jednog maltezera koji je beo kao sneg, ima dlaku do poda i to onako mirisa, mama uvek voli da kaže, na banane. Tako da smo jedna i druga opsednute psima, najviše. Mama moja bi voljela da ima majmuna, na primer. Ja bih voljela da imam u perspektivi jednu kozu. Tako da, eto, u tom smjeru razmišljamo u širenju porodice jednog dana, ako bude mogućnosti i života u kući. Ali za sada je vladar mog doma Dragan, a mama i dalje ima jednog sada maltezera koji je opet onako mali, mini, isto samo 3 crne tačkice i pomeranca kog sam ja dobila pre 15 godina, ali zbog mog života i putovanja po svetu, seljakanja, je logično bilo da on ostane sa mamom i sa Belinijem. Dakle, Cule i Belini su kod mame vladari, ovaj gospodin je kod mene vladar. U Beogradu je on, znači, Da. Điđe, rekla si da je to pasa najviše nadimaka? Đađa jeste, Đađa? da. Dakle, Draganijević, Aksentijević, Đađ, Dragan, onda za prijatelje Gagi, uvek volimo odmah da skrenemo pažnju. Dragan je kad je malo bezobrazan, pa kad se derem na plaži iz drugog kraja da ga dozovem i reaguje na to da se skameni. Đađu Liđu takođe, to je onako dosta popularno među mojim prijateljima i tako. Dobro, to ti kao i mi sa Bagirom. Znači, svaki film ili svaku seriju koju smo gledali, ako je bila neka specifična, tipa gledaš Narkose, onda ti Bagi imaš neki španski nadimak za njega. Kad idemo za Grčku, normalno, Bagi Nades, to je klasika na... Da. Tako da, a dobro, zoveš ga onda, kad je Dragan kao mene, kad sam bio mali, čim te pozovu Nenad, znači nešto nije okej. Ulaziš kući i... Kod mene je zapravo drugačije sad, znači, pošto mi je dugo ime, moja mama voli, mislim, ona ga je dala, jel? Tako da ne voli da ga krati nešto. Nekad ume da me nazove NATO, ali Pa kako bi skratio, mislim? Pa da, ne znam kako bi drugačije. Sad kao, znaš, kad je ljuta na mene i to, mislim da mi čak, ne, eto sad razmišljam, ne znam. Ljudi, udarite pre svega jedan like. Može share, subscribe, eto tu možete nam pomognete. Da, evo ga. Nastasija udare, evo ga i Gagi ovde po studiju lajkuje. Vidi. Polako. Nemoj tim repom da zakačiš na... Repom ili svojim kratkim nogama. Da. A reci mi, gde ti je prijatnije kad si u podcastu ili kad si u emisiji ovako? U svojoj emisiji? Dobro pitanje. Pa, znaš šta, ja sam brbljive prirode. I nekada to moje prijatelje malo nervira, zato što umem da krenemo od kuda na banan, u kojoj god da sam situaciji, hoću da ti kažem se vrlo lako snalazim s rečima. Đađo, Dragane, ne, sad se ne laje. Ajde, dobar si bio. Tako da, gde više uživam. Drago mi je, kao što sam ti rekla, da konačno meni, mislim nije konačno, ali kao ređe je znatno da meni neko postavlja pitanja. Tako da sam vrlo voljna da ih čujem i da odgovorim. Sad mi je ovde prijatnije iz razloga što sam se skroz opustila nakon završenog vikenda. Dakle, nedelja popodne i ponedeljak su za resetovanje u mom životu i vrlo mi je prijatno ovde kod vas, tako da, eto, sad trenutno mi je ovo lakše i prijatnije, jer znaš kako, kad ustaneš u 5 ujutru, pa između 7 i 11 poželiš 12 puta dobro jutro, samo u studiju, isključujući dopisnike i rad na terenu uključenja, ume da bude naporno, znaš. Pogotovo pošto je vikend, a ti voliš malo možda i da se socijalizuješ, ipak je sad period... I da odspavaš malo, I malo i da odspavaš kao i tako dalje. Te duple smene petkom i subotom, te dok usure u nedelju sustignu i onda uglavnom spavamo nedelja popodne sa ovim malim čovekom. Se zatvorim u kuću, ali evo danas je malo drugačija situacija. Jel te prati na TV-u kad ideš? Može da ulazi tamo? Bio na snimanju? Bio je jednom prilikom, ne znam šta smo radili, koje uključenje, ja sam rekla da ću ga dovesti i bio je baš dobar. U jednom momentu čak i uleteo posle, pošto sam ga ostavila s kolegama van studija i onda kako su otvorili vrata, on je samo uleteo u sred najave.
To je bilo onako baš simpatično. Ne dešava se to toliko često kod nas. Nismo morali ovako da ga stavljamo u krilo, da otvaramo epizod. Uleto je ovako samo i mi smo samo konstatovali da je on tu, oskočio je pored nas, nastavili smo da čitamo i tako dalje. Generalno, moj kolega Marko i ja se vodimo time da je neophodno našem televizijskom jutarnjem programu da se podhitno updateuje, u smislu modernizuje i mi smo to za sada, evo mogu slobodno da kažem, uspešno uradili, jer hoćemo da izađemo iz tog kalupa, malo nam je više kalupa, na sve strane kalupi neki, znaš, ako je jutarnji program, to se mora da prati neku, što bi se reklo, navodno RTS školu, mi ne živimo više u 87. niti u 95. niti u 2001. mi smo u 2025. Iako se pogleda, format nije nešto napredovao do sada, a živ je format i nema potrebe da lažemo bilo koga, da i umemo da budemo nervozni, da postoji isto jedan lapsus ako je takav dan, loš dan meni ili njemu i da ljudima fali život i da fali taj kontakt, da zapravo mogu da se saosećaju na neki način sa tobom, naročito kada je reč o programu koji traje 4 sata i naročito kada pričamo o jutarnjem programu vikend izdanja, gde stvarno u vremenu u kom živimo, koje je izuzetno izazovno na dnevnom nivou, gotovo u svakoj situaciji, sada više ne znam šta da kažem, svima nam malo fali moment da to ne bude baš tako tmurno i mračno kao što naša realnost jeste, nego da ipak pokušamo da budemo malo spontaniji. Da obojite nekako, da obojimo i da se, kao što sam naziv nosi, pokrenemo. Da. A šta mi je bilo, ti uvek na TV-u kad je bilo, šta meni je podcast kao takav, zato što ti može da traje koliko god hoćeš, može da pričaš šta god hoćeš i nemaš producenta koji uvek te krati nešto. Znači ono kad dovedeš gosta, tipa ti mu kažeš imaš 5 minuta, pa sažvaći sve unutra. Imali smo par gostiju koji su bili u Njuškastu baš i onda baš pitam i kažem, kad mi daju na TV-u, tipa da mi 3 minuta, ja moram da sažvaćem i kako smo krenuli, šta radimo trenutno i koji su nam akcije dalje, ja kažem ovde se opusti, ovo može traje koliko god. Evo ti još jedan zanimljiv podatak, dakle ja sam pre godinu i ne znam koliko sad, par meseci, malo manje od godinu i po dana, bila na prekretnici u smislu da sam gotovo se oprostila od televizije. Imala sam neku neprijatnost na televiziji gde sam radila pre Nove, tačnije na Bloombergu. I prosto se kršilo sa nekim mojim moralnim načelima i nisam želela da ostajem u takvom okruženju. I bivana sam sankcionisana zbog rađenja svog posla i korišćenja svoje glave. I to je me onako baš dosta demotivisalo. I rekla sam da sam završila s televizijom i u tom momentu cijelo moje okruženje je baš izričito meni selo na kičmu da ja moram da imam svoj podcast, jer upravo to, ja cenim i volim da svako iznese svoju energiju, svoje mišljenje i da to nema te mere predvidivosti i to je sad taj moment koji mi integrišemo slowly but surely u našem jutarnjem programu, ukoliko je to moguće, znaš, dešava se, to je dosta nepredvidivih situacija. Danas smo imali devojku u gošću koja je kasnila, pa nam je uletela samo smo rekli kad dođe, nek uđe samo u kadar, neko se uspava, uključuješ ga preko Vibera, ovako, nešto traje kraće, nešto traje duže, adaptiraš. Nekad nije bilo stvarno. Znaš, nekad je bilo samo sve nešto, razumeš, izričito i crno na belo i ne znam, kontrolisano. To je stvarno pase, po mom mišljenju. Pa iskreno, za neko koji je ugasio TV, ja i supruga i generalno sve više ljudi u okruženju, manje više ugasiš TV i ne želim da gledam uopšte. To što hoću, pustim na YouTube-u, prekinem kad hoću, pustim ponovo kad hoću, kad me smori onako, tako da... Mogu ti reći da dosta nam komentara, mailova stiže i evo ja po gradu, među svojom generacijom, nailazim na pozitivne kritike i propratni komentar koji je ne gledam televizor već godinama. Uključio sam i bukvalno eto sad praktikujem da svakog vikenda barem na neki deo uključim ili vas samo pustim pa idete u pozadini. Ljudi koji imaju televizor, pošto imam i dosta prijatelja koji nemaju. Su skinuli TV pa najpametnije. Da, ja nisam imala dok sam bila preko jer tad nisam imala vremena niti me interesovalo nešto. Nisam nikad tako bila povezana s televizorom, ali paradoksalno, a radila sam i u srednjoj školi, razumeš, i sad. I kao nisam imala televizor jedno 9 godina svog života do pre 5, eto, dok sam bila preko.
nije mi palo na pamet da ga kupim. Ali hoću ti reći, vraćamo ljude televiziji. Eto, to je ono što ću ti kažem. Barem tako kada sretnemo, kada smo na protestu ili tako nešto. Uglavnom takve komentare dobijamo da prija im naša spontanost i naš osmeh koji je onako baš konstantno tu, onako zezanje je stvarno na nivou. Ono što meni stvarno fali, pazi, mi smo odrasli i to je to, pričala si ono City, BK televizija, sećam tada recimo voditelja BK televizije i ta dikcija koju su imali, recimo to mi fali, jer danas bukvalno čini mi se da i dnevnik ono možete postavi i da akcentuješ kontinent. Što kaže, imamo jednog čoveka čije ime akcentuju jedino oni na RTS-u tako. I to smo baš sa Minićem pričali, jer nešto smo testirali, nešto smo snimali i ja kažem Miniću, ajde testiramo mikrofon. I on kaže kontinent. I skoro se vidimo i ja kažem, pa šta ti ono kontinent? Rekao, ostalo mi stalno. Pa kaže, to ti je parodija na RTS, kaže Aleksandar. Radijator. Kaže, to je jedan Aleksandar koji u svetu postoji kao Aleksandar. Meni je ostao radijator, televizija. Za čemu, znaš, čemu? Tako da samo to kažem ti. A onda s druge strane imamo ispade svoje eklasne sa svetim, kako je bio Nikola Tesla. Nikola Tesla svetac, da, kako ne znam šta. Ima svega. Kao i svuda, evo, danas smo imali temu, kontrolori letova su dobili otkaz, njih trojica. I baš smo pričali o tome da su pokušali i na toj liniji da plasiraju, na zamisli kakvoj poziciji, partijski da zaposle nekoga, gde srećom, sticajem okolnosti, Europska unija i njihova regulacije su baš izričite, stroge i striktne, da, pa je to cancelovano brzinom svetlosti, ali da nije bilo tog momenta, razumeš, postavili bi čoveka koji apsolutno nije edukovan za to, nije školovan, nema pokriće bilo koje vrste, da biva i nadzoriše nas koji smo u vazduhu. Pa mislim, o čemu mi pričamo? Kao navikli smo se već na lekare i to već slušamo, znaš, kao i to pokušavamo da nekako, nije baš toliko još uvek alarmantno, ali čoveče bre, znaš, kao to su pozivi. Pritom, najgore od svega što to rade tako podmuklo ispod radara i ti sad daj ti znaj, razumeš, mislim. I sam naš sagovornik danas nam je rekao da je naše nebo među najkompleksnijim u Evropi. A Evropa je na cijelom svetu, ti konstantno, mislim, ne znam sad da li zbog brda, dolina, Crne Gore, pošto oni pokrivaju Srbiju i Crnu Goru. Šta je? Zovem te, reci da se igram, a to ne možemo sad da radimo. Dođi gore. Pa ne mogu da se igram, evo ti ta neta tamo. Evo ti. Vidi ovo, ćaću, doći, šta je? Doći. Šta ima tu? Doći, još što si lep, doći. Uhvatit ću te i ću te pustiti. Razumeš? A reci mi, ko vam na novoj, tipa koliko obraćate pažnju na ljubimci i na životinje generalno? Jel imate neku normicu onako, jel uspevaš tu makar da u taj jutarnji program uvaciš deo koji je baš za ljubimce? U suštini imamo, kroz uključenja radimo, pokrivamo određene stvari. Ja bih voljela da se tu... Ja sam trenutno na ovoj poziciji 3 meseca, u smislu da vodim ceo jutarnji program s Markom. Do septembra sam bila zadužena samo za vremensku prognozu. I u suštini smo mi... Šta znači mestimično? Mestimično oblačno? Da, šta znači mestimično oblačno? Pa, svaka devojka koja vodi vremensku prognozu, mestimično. Najdirektnije prevedeno od polovično. To. Da, onako u naletima, mestimično, znaš, ode pa dođe, mislim. I da, ja nisam meteorolog po struci, ali možda bi lepše objašnjenje bi možda moglo da dobiješ nekog ko je zapravo studirao i bavio se time konkretno. Ma šalim se, ali da, okej, to je to, znaš, toliko ti mogu reći. Ne mogu baš jasnu definiciju, ali eto, paralelu sam ti povukla nečim što ti je bliže. Svakako da bih voljela da se više nekako integriše to pitanje, da li kroz promovisanje, kačenje oglasa za udomljavanje životinja. Imali smo u par navrata tako kad nam neko nešto pošalje, pa onda stavimo ili bukvalno tokom emisije neki prijatelji kao sad sam na Kaleniću, konkretno se sad tog slučaja sećam, sad sam na Kaleniću videla kofer sa 4-5 bebica, možete da okačite to, molim vas, mi smo odmah naravno slika, ovde se nalaze, ovo je broj, javite se ljudima i tako dalje. Tako da svakako ima mesta za napredak. Eto, možemo da dao si mi ideja, možemo da razgovaramo o tome.
Da, zato što generalno, ajde, udomljavanje, možemo i od toga da krenemo. Nešto što ti je bukvalno preplavilo i društvene mreže i sve. Da, meni Bukvalno je. veruj mi, evo sad jednu stvar koju isto možemo da taknemo onako. Moj Instagram jednim delom stagnira, pošto ja sam i na tom Instagramu te pratioce sasvim slučajno pokupila, dakle to ni u jednom momentu nije bilo gledam kad ću šta da okačim i tako dalje. Ja sam veoma transparentna osoba i to se nekima ne sviđa, većini koji su ok sami sa sobom sviđa, jer kao okačit ću na taj Instagram šta god se meni kači, ne kalkulisajući da li će to... Šta će ko da misli ili šta će da komentariše. Da, i da li će, znaš, da se sad neko tu nešto... Ne idem nikad s tendencijom da uvredim nekoga, ali s druge strane, evo, danas sam okačila nekog psa koji je namučen i tako dalje i napisala sam da jedino gori ljudi od policajaca su lovci, razumeš, koji muče te kučiće i tako dalje. A ja znam vrlo dobro da devojke koje su u mom fahu, sistemu i tako dalje, se mnogo više suzdržavaju od nametanja takvih stavova i tako dalje, jer to odbija određene možda firme da ih kontaktiraju za saradnju, itd. Sve to vrlo se prati i povlači i na kraju dana algoritam. Imam dosta politike, bavim se čime se bavim i neretko kačim i kritikujem, ne samo ovde, kritikujem na globalnom nivou, mislim da je kritičko razmišljanje krucijalno za poboljšanje svakom. Za poboljšanje i nekako da se osjećaš kao čovek, nisi ti ameba, mislim, na ovom svetu postojiš i moraš da se vodiš nekim stvarima i da prosto razvijaš svoje razmišljanja i da razmišljaš naglas i da diskutuješ sa ljudima oko sebe kako bi napredovao na svakom polju, a ne da samo ćutiš i da kao ja zato što me mama rodila lepu i zato što sam voditeljka jednog od najgledanijih jutarnjih programa u našoj zemlji, da je to sad meni dosta i kao ja ću samo da ćutim sa strane i da čekam da mene svi mogući kontaktiraju, da bi ja bila ovde, onda i tako dalje. Ne, ja biram ovu drugu stranu. Ja bih pre da budem jaka tako kakva jesam i eto da, na primjer, dođem ovde kod tebe ili da vodim određene konferencije, jer sam i u svetu ekonomije. To mi je drugi posao, tako da, znaš, imam ja dovoljno svojih interesovanja i popunjen mi je dosta kalendar da ne moram baš da kalkulišem, iako bi vrlo rado, to jest vrlo lako mogla više para da zarađujem, da sam kalkulisala i da sam izvlačila više iz tog Instagrama. Sada mi to dođe kao pasivan income, da se razumemo, nije ni kao da ne zarađujem od toga, vrlo mi lepo kane s vremena na vreme, ali... moglo bi to mnogo više da sam se bavila time na neki drugi način. Da, nažalost i kritiku sada možeš samo kroz neke kanale da čuješ ili da razmeniš i to je to. Tačno, pa da, skidali su mi storije mali milion puta, iako kao nisam nikoga direktno uvredila, niti bilo šta, ali prosto kada se određene stvari potegnu i pomenu, skida se. Da, sad je fora što ti sa ljudima, ok, ljudi mogu da pričaju pa mogu i da kažu na ovaj ili na ovaj način. Šta će sa životinjama koje ne mogu da kažu? Da. Sad vraćamo se opet na to udomljavanje. Ja mislim milijardu grupa imaš i na Fejsu i na Instagramu i svi udomljavaju. I u moru tog kontenta bukvalno niti možeš da udomiš, niti si rešio neki problem. Mi smo Bagije udomili, još jednog smo psa udomili i znam dosta ljudi koji su udomili, ali to je kap u moru nečega, ne rešavaš nikakav problem. Otvorili smo na Redditu kao ajde tamo da imamo kao neki forum nešto, bukvalno svaki drugi post je udomljavanje. I onda mislim, šta je tvoje viđenje? Mislim, tu mora da se uključi i televizija. Koliko god mi misli da je podcast gledaju mlađi, stariji i dalje gledaju to i nekako svest. I dalje je jak, TV je jak i to je to. Da. Mislim da odatle mora da krene nešto, mora sistemski da se reši. Eto ti, ajde tu, da zagrebemo malo. Da. Slažem se sa tobom. Neću te lagati da sam to sada imala ova 3 meseca na pameti. Da je to nešto što bi meni sigurno u nekom momentu palo na pamet da se integriše, da, takođe. Tako da eto, nove godine smislit ćemo na koji način, ali će se nešto ubaciti tog tipa. Takođe nisam optimistična oko svega toga, kao što si sam rekao. Nažalost, manjka mnogo empatije u našem društvu. Moramo da krenemo od sebe i to uvek ponavljamo. Nemamo osjećaj, baš nemamo osjećaj, znaš, nemamo osjećaj i svega više gubimo, to je neko moje viđenje kao što je, na primjer, i u saobraćaju, u marketu, počastimo se vrlo lako, ovako, onako, nema tu nikakvog promišljaja, niti kao, znaš, baš smo se otuđili
i onda šta da očekuješ od životinja koje, nažalost, ljudi koji su nesrećni osjećaju potrebu da demonstriraju svoju silu, maltretirajući nešto što je manje od njega, Što ne može ti nevino, vrati. i što ne može da progovori na kraju krajeva, kao što sam ti malo pre rekla. Mene to dubinski me pogađa. Ja sam, udomila sam nedavno bila macu, ja se plašim mačaka. Baš se plaši mačaka. Međutim, ova maca me nešto pratila i bilo je baš malo mače i onda sam rekla, ok, mislim, pobedit ću ovaj strah na ovaj način i to je to. Međutim, maca je verovatno i bila odbačena od svog legla jer je imala te gljivice koje su se brzo proširile na telu. I nažalost je maca uginula jer nije mogla da s tim lekovima da se izbori. Nemoj da pevaš sad, molim te. Ali molim te, nemoj da pevaš. Šta je bilo? Šta Tražim hoćeš ti? Pa pažnju. dođi ovde, evo ti dođi kod Nastasije pa da nam kažeš nešto, ajde. Zaustaću je to dođi. A, vidiš ti to. Sad si tu, druškane. Samo nema ljubljenja sad. Ajde. Nema pred kamerama, ajde. Nema ljubljenja sad, imam još i šminku, to nećemo. Ajde, sedi. Tako, sedi. Da, i nažalost imamo, kao što znaš, i sam problem sa zakonom oko toga i da je taj zakon vraćan na prepravljanje. To je sve tako... Jesi imala goste neke baš kad smo kod zakona? Ispričala se nekim na tu temu? Pričali smo, sad ne mogu se setim s kim tačno, ali jesmo. Imali smo profesorku sa pravnog fakulteta, Vanju Bajović. Sad nemojte me držati. Sad pazi, ako na isto mislimo, zašto nam jedan od prethodnih gostiju bio sa veterinarskog fakulteta i ajde, tebi ću na kraju, uvek mi gost nominuje novog gosta. Aha. I onda mi je profesor, mislim da mi je baš Vanju preporučio baš na temu, jer sam ga pitao kao šta misliš i on kao ne mogu ja ti pričam ništa, mislim da je loš, zato što su kolege rekle i kaže slušam kolegu, slušam struku. Ona je pre svega savršen sagovornik, apsolutno je potkovana baš dobro i veoma se zalaže za sve to. Tako da jedna je od rijetkih koja je vrlo glasna oko toga i koja izriči to i kada gostuje na bilo koju drugu temu, provuče to jer joj je istinski stalo do toga da se to napiše kako treba. Međutim, trenutna je situacija takva da je to i dalje nešto ofrlje odrađeno, nisam sigurna da li je sad to finalno ili tu još ima prostora da se nešto updateuje, ali eto, mislim da je to će vam tu bolje generalno ona reći. opet je tu da se mnogo javnih ličnosti da se angažovalo i da je, makar moje mišljenje, da je i zbog toga baš pritisak neki učinjen, kao i sve. Tako da eto ti koliko javne ličnosti utiču, tako bi volio da recimo da utiču i što se tiče životinja na milion drugih tema koje nisu recimo zakon. To je baš odjeknulo, ali ti imaš milion nekih stvari koje može da se promene i opet uz njihovu pomoć mnogo bi to lakše išlo, tako da... Apsolutno, da. Ali opet mora se vratimo na naš mentalitet i opet mora se vratimo na nas kao pojedinca. Znači, pričali smo malo pre o zagađenju. Tu ti niko nije kriv. Da. Mislim, tu šta ljudi lože sve i šta... Tako isto i sa ljubimcima. Veruj mi da, ja ne jedem meso 13 godina, pije i Dragan, kao što ja pijem filtriranu vodu, tuširam se sa onim tušem koji ima filter. Da, u mogućnosti sam da, mislim, prosto sebi sam to evo sad skoro uzela, nije kao da sam odrasla baš na tome. Ali hoću ti kažem, meni je izuzetno stalo do mog zdravlja, izuzetno sam svesna šta taj kamenac čini šta je njemu učinio njegovim bubrezima, samim tim i mojoj koži, kako biva suva. Hoću ti reći da mi je to strašno i to je jedan od razloga zbog kog bi se ja možda opet odselila i glavnih razloga iz ove države, na primjer. Iako sam se vratila pre koliko sada 4-5 godina, jedan od top 2 razloga je upravo to zagađenje. Meni je strašno, ja nemam nikada problem s disanjem, u suštini sam zdrava, nemam stvarno, nisam ni alergična ni na što, znaš, kao prosto nemam ni jedan od tih učestalih problema koji ovde građani imaju, astme i tako dalje.
Pa sam ove godine primetila da idem čak i često, to jest redovno i u saunu, razumeš, znači inhaliram se na razne načine, treniram aktivno. Ove godine sam primetila da nešto meni stoji, razumeš, u pludni, da stoji, ali prosto osjećam da se nešto, da kad izađem napolje pa udišem ovo smeće. Ovo je skandal. Znaš, ovo nije, ovo je, ne znam, znaš, kao mi Indija, mislim, Pakistan, ne znam. Da, pa dolazimo na broj 1, ali opet se vraćamo na to da mi uvijek lečimo posledicu, a ne uzrok. Da, I to ali je mi nešto smo što ćemo... takvi, znaš, mi smo takvi, znaš, mi nikada se ne bavimo, upravo kao što si rekao, uzrokom ili ti preventivom. Znaš, kod nas je uvek prvo se uhvate za lek. Znaš, kao ti nijednom momentu nemaš tu svest kod ljudi daj da se bavim preventivom. Znači, daj da biflam svoj imunitet ako znam da iz godine u godinu u određenom periodu imam taj izvesan problem. Daj da se informišem koliko vitamina C treba da unesem, kada se unosi cink, kada se pije magnezijum, vitamin D svima nama manjka koji onda prouzrokuje Ne, mi ćemo da se razbolimo i onda ćemo da odemo da sipamo silne pare u apoteku. Koji ih imaš kao kladionica na svakom ćošku. Razumeš, i to ti je generalno, ja to uvijek volim da kažem, oslikano društvo, tačnije, šetajući se ulicama ti vrlo lako možeš zaključiš koliko smo mi zapravo siromašni. Znači, mi u svakoj ulici imamo barem jednu pekaru, jednu apoteku i jednu kladionicu. That's it. Znači, to ti sve govori. Da ne pričamo kao što si rekao, da imamo zvanično više kladionica u Srbiji nego vrtića. Da, mislim na drugo ili treće mjesto po broju stanovnika, nešto izašao, Malagurski je izbacio film neki baš kladionica, mislim da smo na trećem mjestu. Čemu mi pričamo, razumeš? Znači mi, gde su ljubimci u tom, dok mi dođemo do ljubimaca? Da, to ti kažem, gde su ljubimci? To je onaj moment da kaže ti nema osjećaj više čovek za čoveka, razumeš? Komšija za komšiju, nekog razumevanja, a kamoli sad za neku životinju koja je životinja, razumeš? Mislim, to je kao, šta je to, životinja? Za lanac. Razumeš, znaš, koliko puta zove se Dragan, pa se nešto kao, ja se mislim u sebi uvredio si se, čoveče Bože, on je bolji 100 puta verovatno od tebe, mislim, kako ti kažem. Što se kao zove ljudsko ime, šta znači kao ljudsko ime? Ali imaš strip onoj kući, tipa, pošto on linja, on ima onu sitnu dlaku, kao Jack Russell. Uništava me. Da. Ali imaš onu foru da kad ti dođu u kući, kao ima dlake. A nema toga, ti nisu dobrodošli. Pa to je to. To je najpametnije. Ne, nisu Mi dobrodošli. imamo sreću s Bagijem, zato što Bagi se linja stvarno dosta. Da. On je neka mešavina vučijaka i zlatnog retrivera. Ali stvarno uzmeš rukom ovako i skupiš i to je to, ne zabavljaju se onako. I imali smo par kao ima puno dlak, ma vidi, nemoj da dođeš samo i to je to. Da to ide do te mere da nešto je bilo... da bi određeni ljudi kao ne u krevet, kao... Ja rekao, molim. Kako to misliš? Jednom je drugarica nešto smetalo, rekao, ne, onda ćemo drugačije. Rekao, ako treba, rekao, mi ćemo na kauč, ako je tebi toliko smetalo. Rekao, ali Dragan, rekao, mislim, ti njemu ne možeš da zabraniš, on ima tačno kod nogu. Čekaj, stani, ja mislim da on nešto traži. Čekaj, da pozdravimo prvo drugara iz King Choice-a, iz El Shapa. Ja mislim da si ti to društvene video. Jelim. Znači, to si video i to ti tražiš. Čekaj. Đađo, pa ti si zapravo progovorio. To su ti prvi sukići za pse na svetu. Znam. Hoću da. Tako da, to su ti naši drugari i evo ti ovim putem, ovo ti je poklon za Điđija. Da ima par, ima 3 ukusa. Jedno je malina, ananas i borovnica, odnosno svinjetina, piletina i govedina. Može da pije koliko god, tako da može da mu zameni vodu. Ali super je kao... nešto između, kad doćeš da ga nagradiš, to mu ide. Tako da video on to malo pre, zato i laje sve vremena. Da, pa moguće, znaš, upoznata sam sa idejom, još pre par godina, ne znam da li je uopšte bilo lancirano, sam ja preko nekih prijatelja s kojima sam išla na neki paintball ili šta sam već radila, ne sjećam se, doneo je jedan i kao znam da ti imaš, pošto znaju da imam i tetovirano čak Dragana, ja nisam devojka od tetovaža, ali ovde imam, pokazat ću ti posle, da sam opsinuta njim. Pa su mi doneli i ugovarala sam ih da mi gostuju u jutarnjem programu i sad ću ovim putem da ih grdim i sad će kogod treba da se smeška s druge strane, jer je to iz nedelje u nedelje. Mislim da sam 3 nedelje pokušavala da... S kim si pričala? Ne drži me za reč. Reci mi neko ime. Đorđe. Možda. On ti je osnivač i njegova ideja bila. Prvo jednom nešto je bio na svadbi, druge nedelje je bilo ovako, treće nedelje, ja rekao, vidi.
tri nedelje te jurim, rekao, i evo, izvini sad ovako, izvini onako, tako da je to Sad ga Đorđe. kritikujem, ajde, sad se nadovezuje, pošto mi smo snimili epizodu sa njim. On je jedina žena kome smo poslali, kome se nije svidela epizoda i koji je rekao, jel možemo ponovo da snimimo? Tako da je jedina njegova epizoda njuškasta nije puštena, tako da, eto Možda ti je onda... zato izbjegavao. Pa dobro, sad to malo ima, sad zapravo si ga čak i izvukao malo iz situacije, jer može da bude da ima tremu, da mu je bilo bez veze da to kaže. To je okej, ali sledeći put, Đorđe, to reci. Ništa, ovim putem ga kritikujemo ponovo i zvaćemo ga ali ponovo. evo, Đorđe, odlično si ovu stvar uradio, pop i pas sve, tako da šta te briga. Vidi, to mu je najbolje reklama. Ja kažem, eto ti kaže, bolje da ostaviš tako, ostavim ti sokiće, psi probaju, njima se svidi i to mi je najbolja reklama. Da. Tako da eto, Gigi je rekao sve na... Đađa. Gigi. Gigi je mamin, evo, mama se sad smeška, bio. Dragan, ništa, Gagi za prijatelje. Da, Gagi za prijatelje. A reci mi, misliš da je BG pet friendly? Kao grad. Kako su ti iskustva? Pa sada jeste u poređenju... Kakav je bio pre? Da, kakav je bio pre, ali svakako fali tu. Naprimjer, evo moja drugarica jedna je skoro moment da kao ne mogu da uvedem psa u javan prevoz, mi je skandal. Mislim, nije kao da sam išla, ne znam kad sam posljednji put išla, ali njoj je trebalo, išla je moraš transporter, moraš brnjica, O čemu pričamo, razumeš? Kao što bre pričaš, spavaju ljudi u tim busevima i ostalo. Moj pas koji spava sa mnom, koji je čistiji, kao ne može da uđe. Zašto ne može da uđe? To mi baš, ali to je opet, znaš, do osvešćenost kod nas i koliko smo budale samo. Činjenica da nema parkova dovoljno takođe govori u prilog tome da nismo toliko pet friendly. Nismo pet friendly ni sebi to da priuštimo zdrav vazduh, a kamoli njima da idu negde da se istrče. Ja ne znam da ljudi koji žive na Vračaru, pravo ti kažem, šetaju pse, sem eto do Tašmajdana što mogu da odu, to je tačno. Meni je blizu Kališ, tako da ja gospodina tamo, mali Kalemegdan, uglavnom ide da se istrči i uvek naiđe na neku dobru ekipu, tako da mu to bude super. Vidi. Daj sipam još, daj tu činicu, ajde, donesi. Donesi, Gagi, donesi činicu, ajde. Đađa ima još, znaš, evo ga tamo. A moram mi donesi činiju. Daj. Čekaj, stani, odnosi. Jel to radi Bagi? Da popije sokić, odnese činiju. Pa odnese i voli da malo sa to gricka. I voli da se juri, znaš, gotov si, nema se. Ništa onda. Eto, ti imaš prazno tu, a kad budeš teo, donesi. Ne bih rekla, znaš. Ne bih rekla. U suštini, super mi je sad s ovim novim lokalima i tako dalje, branč mestima, tamo svuda možeš da... I uglavnom se oduševi i budu ja ovamo tamo. Vodim ga kad je kolegijum u pitanju na TV. To je jednom nedeljno. Znači oni imaju razumevanje, makar to. Imaju, da. Sad vidjet ćemo šta i kako. Sad smo posljednje nedelje nešto dobili molbu da ne dovodimo kučića, ali vidjet ćemo da će to da tako ostane, pošto prosto toliko sreće unese da ne vidim šta je problem, pa ćemo vidjeti već kako i šta. Ali što sam htjela da kažem, evo, ne znam, ispratio si verovatno da sada u Italiji kučići mogu da lete gore regularno. Da mogu, to je sa tobom. Da, ja sada imam... Ali ima neko ograničenje? Nisam čitao baš, ima. Ne znam, za Italiju ne, mislim da nema. Mene mori to što ima kod nas, ja ne bi živa mogla dole da ga stavim u transporter, a on je tačno tu na ivici, znaš, tolerišu 8-9 kila, a on ima 10. Znači nijednu dijetu pre nego da ode na put. Pa nije samo to, nego je dugačak, znaš, ali ja nema šanse da bi imala srce dole da ga stavim, ali s druge strane sam rešena da u 26. putuje sa mnom avionom. Do sada je putovao i dosta se on naputovao, pravo ti kažem, ali sve kolima, znaš. I stalno je išao ovamo tamo levo desno od 2. meseca, ali planiram da idem od sledeće godine sama ja s njim na putovanja, tako da nek mi je sa srećom. Jel, vidim, mislim da su bolji, mi Bagije vodimo na more stalno i njemu je Grčka dole kad ode, jedino mi nikad nismo suncobran nosili recimo na plažu, nego budemo tu, pokupimo se 2-3, vratimo se dok nismo s njim otišli i Džukela sedi ovako i samo čuje šta je, otvori suncobran i on legne ispod suncobran i to je to. Uđe u vodu, izađe iz vode, hoće pesak i da može da uđe. I on ti je bolji, veruj mi da je bolji na moru nego kad je ovde. Stvarno ti ništa ne traži. On je zaluđenik za Adom Bojanom. Ti ne shvataš, znači on kako se približavamo, prvi dan naročito, njemu je njuška toliko mokra da onako sve kaplje, razumeš, kapljice, onako samo stoji i čeka da iskoči i samo idemo na jednu te istu plažu, tako da je on tamo domaći i obožavaju ga jer su navikli da se ja derem, kažem ti to,
onda on dolazi, trči s leve i desne. I 2 puta mi se malte ne šlogirao od sunca, pošto obožava sunce. Sad on je druga stegne. Ako ustanem s ležaljke, on legne tačno proste sve na toj ležaljci. I jednom je, to je 2 puta mi je halucinirao. Znaš, kao laje, a nema ništa, nema šta da laje. I ja ga brže bolje digla, rekao sklanjaj u hlad, posle ga i tuširala i to sve, rekao nećeš ga više. Znaš, kao neće se skloni sa sunca, nije kao stvar, nego prosto ja ga zavežem da ne ide, ali on, nađe način, barem glavu da izbaci i tako dalje, voli. Sada, tokom zime, ima posebnu svoju grejalicu. Znači čuvar pas pravi. Gde ćeš tom flašom? Ima pored krevetac, i pored toga ima nordijski jedan mali i on ti tu bukvalno tik uz grejalicu legne i tako spava. Još kao priđemo, on je vreo čoveče, razumeš? Isto kao što nije mi jasno kako diše ispod jorgana tokom noći. Znaš, on ne izađe tokom noći ispod perijan jorgan, meni kod nogu i to je to, ja ne znam kako diše taj pas. Da, nemam pojma, Bagi neće. Bagi dođe između nas. Bukvalno leži 1 sat vremena, pobegne i to je to. Ovo je u stanju da spava kako hoćeš. Vrlo je pristojan i poštujemo se na tom polju. Nije naporan u smislu da laje, da me budi i tako dalje. Ima jako lepu energiju, kažu da je to do gazde, ali... To jeste da gazde i pas liče sve više i više. Pa pojeo se činiju, šta sad da ti radim? Dođi, nemoj da smaraš. Čekaj sam da mu dam još jednu činicu. Neće. Baš se razigrao čoveč. Znači da mu prija. Da. Prijeti studio. Čekaj, stani. Evo, stani. Da mi kradeš činicu. Izvolite. Znaš kako, kad smo premali ovaj studio, bilo je ono da njima bude prijetno i da mi gostu bude prijetno. Da kad dođe ovde da bude kao da si došao na kafu. Ok, tebi nije problem zašto si ti pod reflektorima non stop, ali gost kad ti dođe, znaš, gledaju ovako, pa onda nekako ih s Minićem kad sam pričao, zašto je njemu ceo, ne znam da li pratiš njegov Pojačalo podcast. Upućena sam, ne pratim iskreno ni jedan. I ja ga pitam zašto je sve crno, pa kao baš zbog toga, samo da mi se vidi gost i da što manje odraće pažnju bilo kakve scenografije ili bilo šta. Tako da, baš mi je drago da se opustio i Gagi, znači da smo uradili posao. A inače kad smo pravili ovde, bilo mora da bude nisko sedenje zbog pasa, mačaka, svakako kad dolaze, ne bude za stolom, i ove sve detalje, to je najčešći su psi, ili tako? Pa najveća kategorija. Da. Pričamo i o mačkama, ali nismo imali recimo gosta da je došao sa macom. Stvarno? Da, imali smo i egzotične, pa ne, jednostavno još se nije namestio gost. Da. Imali smo i egzotične vrste, to si rekla da se plašiš. Pa da, i svi su pobegli iz studio, znači nisam imao ni partnera koji radi audio, nije bio ni montažer naš ovde, tako da bukvalno sam sam snimao, ali opet mislim da je to samo strah koji se razbija. Pa, apsolutno, znaš, ja volim kada se desi da to mu je jeftina igračka koju obožava. Dešava se često, znaš, na ulici da se deca zalete i da se obraduju, istinski, naravno, najiskrenije, psu. I da onda mama samo krene, i sad meni stvarno ne bude teško svaki put da stanem i da kažem, zašto to radite? I onda kao nas zbune se, kao kako misliš, rekao, zašto vaše strahove koji su osnovani ili ne, prenosite direktno na vaše dete, koje je u ovom uzrastu, rekao, koliko sam ja upućena u psihologiju dece i njihovog odrastanja, je krucijalno da se uči empatijom. Rekao, zašto učite da dete gleda na životinju kao nešto... Da, na nešto strašno. Strašno, je li tako? Znaš, ako ima već da je neko iskustvo, pa da razumem, ali opet s druge strane i u tom slučaju verujem da roditelji treba da vaspitavaju decu da životinja, sem ako je ugrožena, te sigurno neće napasti. Tako da to treba da ti bude onako uvek na pameti i samim tim onda nema tu ni prostora toliko. Ali kaži ti, znaš, kao ljudi vole strah. Nekad imam osjećaj da stvarno vole strah. Dragane, dosta. Ja razumijem da si ti ovde u centru pažnje, ali toliko si zahtevan, nidi si trenutno da hoćeš samo pažnju. Nisi odlučen, nećeš da se čuješ uopšte. Možda dođeš ovde jedino. Samo hoćeš pažnju i da se sad ti tu nešto. Imali smo, ne znam, gosta iz javnog akvarijuma i tropikarijuma i... Koga? Pa Baneta. Pa Bane mi je čekaj sekund da ga uzmem. Sad sam se polomit ću te, tako, koliko si težak, majko. Sad
ćeš da sediš, molim te malo sa mnom, ajde, važi. Bane, radila sam ja, kažem ti, uključenje sa Banetom, kad mi je okačio tu zmiju. I budući da je čovjek toliko dugo u svemu tome, naravno da sam imala puno poverenja u njega i da mi tada nije bilo frka. Aj Bože moj, bilo mi je zanimljivo, ipak je to samo 3 minuta uključenja, znaš, preživeću. Ako kaže čovjek da neće, onda neće, znaš, verujemo. Tako da, eto, drago mi je da je on već bio, on je super sagovornik. Da, on je bio i stvarno smo pričali na sve teme, i na temu javnog akvarijuma i posle na akvaristici. Da. Smo se dotakli, između ostalog, ajde, on ima gore i teroristiku, ali kao ja neću da pričam o tome, ali kao daću ti jedan kako roditelji utiču na dete. Eto. I onda je bio roditelj, u stvari tata sa sinom, i dete normalno je da slika sa zmijom, kaže važi, samo nemoj kažeš mami. I onda ti time praviš odbojnost neku. Inače je došao i momak iz NS Egzotika, momčilo iz Novog Sada, i ovde smo imali, kažem ti, zmije, jagame i tarantule i škorpije i sve, ne? Nisam negde videla, ne znam da je bila neka izložba ili tako nešto, sećam se i njih, da. Oni su, mislim, on je momak super i onda smo ja sam cijelu epizodu držao zmiju oko vrata, imao sam besplatnu masažu i bilo je super zato što ona stvarno, makar te iz uzgoja, ne pričamo o divljoj, da nađeš poskoka, ali je toliko, znaš, i TV je napravio to da ona izgleda toliko strašno. Znači, ona ako je ne diraš, neće ti dirati. Tačno. Tako da ti strahovi jeste. Mi bagje kad šetamo, kad dete vidi onako, mama, nemoj, pustite ga, čovječe, dođe da pomazi psa na... Gluposti, mislim, to je isto kao što kad su opsednuti da se dete ne isprlja i tako dalje, dokazano je da trebaju da budu prljavi kad su mali. Dokazano. Razumeš, da bi se imunitet stvorio. I tako neke stvari, znaš, koje potpuno su besmislene, razumeš, ono kao padne dete i sad kao, padneš, pašiš još 1000 puta, mislim, tako neke stvari, ali ajde, neću ja da pričam, nemam dete, ali tako ću ja kad budem imala. Najbolje bilo, imali smo nekog Deda Mraza, pošto se fotografijom bavim, i Deda Mraz svake godine u jedan vrtić dolazi i ovaj put je kasnio. I dolazi onako sav obučen ovamo tamo i priča, pošto živi u Norveškoj. Kaže, u Norveškoj deca moraju da budu, slagaću te, 4 ili 5 sati napolju. Da. Po njihovom programu mora da bude tamo. Drže ih po zimi u kolicima i tako dalje. Neverovatna slika, iskreno. Skoro sam to videla. I desilo se ono da je tako neka Norvežanka otišla, da li u New York. U tom prilogu sam čula tu informaciju i ostavila dete isto tako na ulici, kao šokirani ljudi, da li nešto dete promrzlo, nije ni promrzlo, izvini, nego šokirani ljudi da li su napravili haos. Socijalno je intervenisalo. Da, to je bilo. Socijalno je intervenisalo. I ona žena šokirana na putu, razumeš, na odmoru sa svojom porodicom, navikla gospođa kod sebe to da radi, razumeš, ovi naravno odmah postupci i tako dalje, mislim, ludilo, razumeš, ali dobro, ne, Zapad nije moj, nisam fan Zapada, tako da... A čekaj, rekla si da si živjela i u Solunu, to jest u Grčkoj, i u Engleskoj, i ja sam rođena. Rođena sam u Andaluziji i Sevilja, živjela sam nešto kratko, čega se ne sjećam, i u Portugaliji, živjela sam i na Palma de Majorci i tako dalje. Posle toga sam osnovne studije završila u Solunu na Britanskom fakultetu Sheffield i onda sam otišla na master na Queen Mary u London. I onda sam nakon završetka, evo danas mi je izašlo baš da sam magistrirala pre tačno 7 godina. Jubilej danas samo na snimanju. Da. Ja sad smo već u 26. da znaš, tako se reći ti Nova godina. Ti nisam čestitala. I tebi isto. Pa hvala ti. Ajde, ćemo odmah da krenemo s time. Ajde, ja tebe sad da pitam, to mi je omiljeno naravno pitanje. Kakva ti je bila od 25. Meni jako uspešno, moram da priznam. Jer neke projekte koje smo planirali onako i što se tiče pet show i što se tiče njuškasta, to je nešto što smo krenuli u 24. sa idejom, 24. smo razradili, 25. aktivirali, tako da iz ugla ljubimaca i ovoga je jako uspešno. A čemu se nadate u 26. Pa da budem da kažem da ne budem pesimista kao ti malo pre što si rekla, da ćemo doći do malo više broja ljudi koje će da interesuje i podcast i cela zajednica pet i da malo više empatije što si rekla. Dobro, nemoj da budeš skroman. Malo je... Ajde da, ajmo korak po korak. Okej, baš. Ništa, onda sledeći put kad se vidimo ili možda, ne znam, možda se budemo videli kod mene u studiju pa da napravimo neki jubilej na 6 mjeseci ili tako nešto. Može. Pa da imamo neki, da pratimo neko kretanje svega toga. Može. Dobro. A gde se od svih zemalja, znači od 4-5 zemalja smo sad pomenuli, gde najviše vole ljubimce? Si ostavila negde, tipa u Grčkoj ili Engleskoj? Sad ću ti reći.
Sad ću ti reći zato što tačno imam šta sam htjela gde da kažem, ali gde sam primetila, pošto sam stvarno baš previše, previše, nikad nije dosta. U 25. sam išla na 14 putovanja, znaš. Tako da baš dosta. Vole dosta kučiće u Španiji. Tamo sam baš primetila da ih ima dosta. Vole ih i po Engleskoj, to je po Londonu, ih ima isto dosta. To je tamo, ljudi moji, baš luksus, iskreno. Znaš, tamo imati ljubimce on another level. Kad ti čuješ koje su to cifre za sve, bukvalno, to je jedno 3-4 puta skuplje nego ovdje kod BG-u. nas. Da. Čudi me, obično sad sve što gledam poredimo s To je Beogradom. tačno. To je tačno. Evo, kao na primjer taksi, isto košta Uber u Londonu i u Beogradu. Eto, to je Pa metropola ne bi ja tu mnogo dao. dao. To sam baš sam sad upoređivala u oktobru mesecu, znači freško onako, katastrofa. Takođe možeš, brunch mesta isto koštaju ovde, koštaju u Londonu i da sad ne nabrajam, ali eto iz prve ruke sveže informacije. Ima još neko mesto, ali sad evo pokušavam da se setim, zato što imam sliku, ali ne mogu da se setim. A za Grke? Za Grke sam čuo da su totalno nezainteresovani. Recimo, imao sam gosta, Raduljica nam je bio tu, gdje je pričao baš... Ja ne mislim da su oni uopšte, da. Oni su totalno, kaže, zatvore ga na terasu, laje ceo dan, ništa, on dođe s posla, ako ga uzme, ako ga ne uzme, ili kaže, totalno, nezainteresovanost bukvalno. Da, ja ne bih isto rekla da su oni osvešćeni na tom nivou. Grci, koliko god su nama slični, ima ta neka nota koja mi se kod njih jednostavno ne dopada. Džabalebaroši. Mislim da većinski teže samo ka tome da idu na 150.000 kafi dnevno i razumijem da je kultura kafe kod njih veoma izražena, ali kao malo je preterano, znaš. I zato kažem ja, na primjer, najviše mi prija Španija i Italija. U Italiji, na primjer, obožavaju kučiće. Obožavaju kučiće. Da. To je to, mislim, Italija i Španija, eto to bih rekla da mi je onako baš glavni utisak. Ali što sam htjela da ti kažem, oni ih baš vode i na plažu sa sobom i daju im užitak, razumeš, lep život im organizuju. Ja ne mogu da kažem stvarno što se Grka tiče dole, nemaju ništa protiv. Nikad nismo imali, nikad nismo, mada to nisu plaže, ti kaže da je to sad neki luksuz, nešto, pa onda da te opominje. Da. Sve su njima manje više, mislim, divlja, nikad nisu prošli sa onim da skupe. Makar one pikavce i ali nikad nisu pravili problem. Da. U Španiji, bili smo, ali nismo s bagijem išli i ne mogu ni da se setim pravo ti kažem, u Barceloni smo bili, ali nisi prva koja kaže za Italiju i za Španiju da je isto. Dok nije, recimo, Hrvatska da imaš one table da je zabranjeno za ljubimce. I kažem, volio bi Sergej da dođe da čujem šta je to u Splitu bilo i zašto. Za koji je haos bio na... Prije će biti da je to nešto na ličnom nivou, ali dobro. Oni jesu, baš su, i ove godine kad sam bila na Malom Lošinju, oduševila sam se tim ostrvom i baš sam pošto zove se Island of Vitality, znači ostrvo vitalnosti, rešena sam bila, nešto vuče sad, ne znam ko zna šta, rešena sam bila da se sljedeći put vratim s njim. Međutim, onda sam krenula da primećujem da kao na svakoj drugoj plaži stoji tabla da ne mogu psi. I rekao, majko mu poljubim, rekao, zašto, razumeš, mislim, poprilično su to divlje plaže, mislim, ne poprilično, nema ni jedne ležaljke, ni ništa to organizovano tog tipa, pa da kaže čovek, međutim, ne. Okej, tako da vidjet ćemo gde ćemo ga odvesti. Htjela sam da ga vodim i na Brijune i tamo nešto je bilo da bi mogao samo na povodcu da bude i to mi je opet, znaš, žao mi je, znaš. Da, tako da eto, ali rešena sam sljedeće godine će ići mnogo više van bivše Juge, pošto je sad obilazio samo bivšu Jugu. Ajde vidjet ćemo, kažete, nemam nikoga da sam pričao, baš zbog toga što si rekla kad ideš avionom ti moraš dole da ga staviš, ja sam čuo da dobiju sedative nešto malo da se smiri. Da, sigurno, ne. Jer realno od onolike buke, pazi... Sigurno, ne, to je jedan od razloga također što ne bi da ga drogiram. A s druge strane, hoću da nađem način da ide gore sa mnom i to je to. A recimo, ja se vratimo sad za BG. Šta te najviše nervira u BG-u? Što se tiče ljubimaca, neodgovornih vlasnika, s čim se susrećeš? Ok, vozači, što te ne pušta sa psom unutra. Da.
To je taj moment kao kod taksista isto, na primjer. Još ako moraš da naglasiš, pa i kad naglasiš, nekad kao odmah se okreće da vidi da li ćeš slučajno šapu da spusti, rekao, pobogu, rekao, evo ja prva ulazim pa će on skočiti na mene, kao ne, nije smak sveta, ako mu sklizne šapa, razumeš? To me nervira, nervira me što ima i neodgovornih vlasnika, to stvarno jeste tako, znaš. Ima mnogo, da. Da, mnogo neodgovornih vlasnika koji da li nedovoljno poznaju svoje pse ili šta god, ali gotovo ti neki veći psi, mislim i određene rase koji imaju tendencije da budu malo agresivnije, ne mogu prosto da idu. Pogledaj, molim te, nema šta nek se on ni igra, našao svoju igračku na... koji tako ne uzimaju u obzir, jel, da u određenim situacijama u većini slučajeva moraju da budu na povodcu i da se prvo pitamo neke stvari, pa onda da ih pustimo da se igraju. To me nervira me, kažem ti, što nemam zelenu površinu na kojoj mogu da uživam sa njim. Nervira me što ja nisam na Vračaru, ali na Vračaru ima dosta izmeta, na primjer, to je isto moment gde... To je haos, to je nešto što spominjamo, vidjet ćeš i ovde u epizodi, kažem, ljudi pokupite za svojim ljubimcima. I to je stalno, znači mi pravimo i akcije non stop, ja sam sebi više dosadna, ali to je to. Ali sam taj moment, znači, desi se i meni često da nemam te kesice, razumeš, ali bukvalno odem do prvog kafića, znaš, šta je problem? Do prvog kafića, prodavnici, izvinite, malo ubrzo, malo papira i kao pokupiš. Rešiš, da. Rešiš problem. Ali, da. Imamo prvo to što si rekla za šetanje na povodcu, mislim da nisu informisani prvo kad uzimaju psa, dotaći ćemo se i toga, šta prvo treba da znaš kad uzimaš psa. Znači moraš da naučiš nešto, da iščitaš, da bilo šta. I onda sa pravne strane mi to i zakon izvrgavamo i ovako i onako. I svako tumači kako god hoće. Da. Ti imaš striktno u Beogradu, pričamo za Beograd, od kad do kad možeš da šetaš psa bez povodca. Znači imaš tipa leti i zimi od 9 uveče do 9 ujutru ili ti od 8 do 8, zavisi da li je leto ili zima. Aha. Posle tog, znači, vremena, ti možeš da ga šetaš. Ali opet, tvoja odgovornost, bit će epizoda sa pravnim savjetnikom našim iz Pet Showa, gde smo bukvalno prolazili to šta može, šta ne može. Sve i da ti, znači imaš dozvoljeno da možeš ga šetaš bez povodca, ali bilo šta da se desi, tvoj pas prouzrokuje nekom drugom psu ili ti si kriv. Tačno. I onda mi kad šetamo bagija i zbog onih roditelja koji si rekla, naš, vežite, drži, prži, ili vidjet ćeš nekog drugog psa, ja ne znam kako će on da reaguje. Tačno. Meni je lakše tih 10-15 minuta što ga šetam, pola sata, meni je mirno da ga prošetam i to je to na povodcu. Žao mi je zato što sigurno tu ima jači procenat pasa koji su u nekoj lošoj energiji, da kažemo, u kući, koji možda i bivaju agresivniji zato što ih neko maltretira, tuče, ovako i onako. Ima tu raznoraznih aspekata koji narušavaju međuljudske odnose, pa samim tim, i unose nervozu u dom i samim tim prema tom psu. Tako da, moment da neki pas strada, to je da mora da se uspava zato što nije bio na povodcu, je skandal, mislim, razumeš. Ali, s druge strane... Eto, pričamo o društvu koji dalje je sposobno da ima psa neko vreme, pa samo da ga izbaci na ulicu, tako da... Da, imali smo recimo Animal Rescue Srbija, oni, znači možeš kod njih da odeš i da možda ti je bio... Ja sam više puta, da. Sa Aleksandrom smo imali razgovor i onda je bilo mizan uoči nove godine, ne može da udomiš recimo ni macu, ni kucu, ništa, zato što je to impulsivna kupovina, ti ćeš za novu godinu, ne znaš šta ćeš detetu, eto kupit ću psa. Da. I onda će ga posle 3 meseca, 6 meseci izbaciti napolje. I kao fun fact je bio da imaju leti ili na proleće ili leto mnogo zečeva po parkovima u Beogradu, zato što je zimi, za novu godinu se zečevi kupuju, odnosno kunići, kupuju se kao poklon i posle dećeš kad ljudi putuju na more, dećeš kunića, niko neće ga čuva, izbaciš ga u park i to je to. Tako da o tome i zato smo i pokrenuli Njuškast i zato je jedan način da celu platformu Pet Show dignemo na neki nivo. Znači što mi možemo pišemo 100 blogova, mi možemo pišemo dok ti ne pričaš ovako, niko ne čita više ništa. To je tačno. To je tačno i pritom koncentracija nam je, kao što znaš sad, sekunde su u pitanju. Tako da, ako ne uvatiš u prva 3, šta sam teo da kažem... Tačno, već je ovo diskutabilno, da. Hvala vam, eto. Mislim, moj vid podrške je da sam ovde i da ćemo imati neki vid saradnje u perspektivi, tako da drago mi je da ima među nama ljudi koji hoće da se o ovome priča više.
i ima stvarno, mislim, ima dosta ljudi, uvek je negativno ono, mnogo pre izlaze na videlo nego pozitivno. Ima Dobro, to mnogo da. ljudi, ali i dalje ti imaš to da bacaju đubre sa solitera kroz prozor Tačno. i onda opet se vraćamo dok dođu ljubimci na temu, Tačno. mislim da će proći još Tačno, dosta ma vremena. da. Ali opet, krećemo od nas, krećemo... Apsolutno. I koliko je do nas da vršimo neki uticaj i da dižemo svest, toliko je. Tako da, molim... Pa o tebi pričamo. Opet nešto ti... A šta je ovo? Dođi. Evo ovdje, dođi. Tebi ovdje i dalje mnogo dođi, hop, hop, hop. Viš kako si tu sad linjao? Bravo. Tako, lezi, to je kafica. To je kafica, to ti ne smeš. To ti ne smeš. Ne. Tako da ta neinformisanost, to je nešto što bi ja, ono, kad me pitaš šta pre nego da uzmu onaj ljubimca, pa to je to, uzmi informiši se malo. Da. Znači, ako hoćeš ribice, mora da znaš kako te ribice, gde žive, šta rade. Ako uzmeš psa, dalje taj pas Jack Russell koga ćeš morati da istrčavaš ili je to neka Maltezer. Moji su imali Maltezer, eno ti je maza u pozadini, ona nas je prošle godine napustila. Mali njen sinčić ti je desno Toni, ona se napustio ove godine. On se bukvalno ugasio čim je ona otišla. Da, neverovatno. Jer on nije znao sam ništa, bukvalno, i on je sve uz nju. Ona je prošle godine uginula, on je tad krenuo da se gasi i ove godine se ugasio. Pa koliko je godina imao? 13 godina, ili tako? 13 godina, tako je. Ona je imala u leglu 7, to jest 8, jedna je odmah uginula i onda smo razdelili, što ti kažeš, bukvalno između. Jedno smo teli ja i žena da uzmemo, tada smo još momak i devojka bili, ali nismo živeli zajedno i onda su roditelji njeni kao nemoj slučajno, kao kad se oselite, radite šta god hoćete. Jer se tašta plašila, pozdrav za taštu, ona se plašila maze, ona kad dođe na slavu, ona je dizala noge, bukvalno. Da. Onda kad je stigla Ami ti je bila ovolika kao i svi ostalom, i kad odrasteš sa tim, taj strah je bukvalno prešao, da sad mi ostavimo Bagija kod nje, a Bagi je bio super, kao ništa, on je najbolji kao od svih nas. Pa da. Samo strah. Pa da. Tako da, kad uzmeš Maltezera, on ti je bukvalno porodično, ti kad ideš napolje, bukvalno obaviš šta ima i vraća se nazad. Ako uzmeš nekog većeg psa, makar imaš, ja kažem, nama je Bagi dobrodošao za šetnju. Mi ne bi izašli iz kuće, ako izađeš pola sata, sat vremena prošetaš, njemu lepo, tebi lepo. Baš sam čitala neku analizu da smo pre, da li 20-30 godina šetali i do proseku 15 km, da je to sada nešto oko 4 km na dan. Mislim, kao baš je drastično opalo to. A i pravo ti kažem kako da se motivišeš da šetaš drugačije po ovom vazduhu, tako da jedino ima smisla da imaš psa pa da odeš da obrneš par krugova, jer da, grozno. Mi smo imali, baš sećam, to je 2013, jer smo mi 2 godine u Parizu živjeli i onda se vratili ovamo i onda je kulturološki šok posle samo 2 godine. Zezam se, bukvalno ulaziš tamo u autobus i znači bukvalno svako ko uđe, tebi vozač kaže dobar dan. Mi se vraćamo ovamo, mi ulazimo, ja kažem dobar dan, ono čovjek šta hoćeš od mene. Drugo, za pse, tamo su ti recimo belgijski ovčari, dominantna vrsta recimo u Parizu i svi veliki psi normalno na povodcu ima brnjicu, ono i ulazi u metro, ulazi u autobus, ja se vratim, znači 2013. je bila, ja sam Amazon za Novu godinu, idem na Novi Beograd i bukvalno je držim u naručju što ti kažeš nemam transporter, nemam ništa, kao ne može. Izađi, tako da, ali mislim da sada se malo popravilo, čini mi se, jer viđam ih da ulaze, izlaze, ali daleko to još onog gde bi trebali da budemo. Da, daleko, iskreno ti kažem, ali za početak ja bih voljela da ima malo više parkova gde je zatvoreni kao na tašu, pa da mogu da se pusti i da se igraju. Možda kucaš na Pet Show izađi. Dobro. I možda izabereš u padajućem meniju parkovi za pse, Beograd i udari search i izbacit će ti sve parkove po Beogradu kojih ima za sada. Dobro, okej. Tako da između ostalog, kad budeš ušla, vidjet ćeš, možda nađeš i pet shopove koji su ti najbliži i veterinari, tako da šta pravimo? Pravimo platformu gde će biti zajednica ljubitelja životinja, odnosno vlasnika i ljubimaca. I gde ćeš moći da nađeš nešto što ti treba. Znači, uzmeš ljubimca, treba ti veterinar, najbližeg nađeš, najbliži pet shop, neke aksesuare. Onda smo napravili, registrovano na našem sajtu? Mislim da jeste, ali proverit ću. Baci pogled, zašto može da se registruješ ti, registruješ njega i staviš podsjetnik za vakcinaciju. I mesec dana pred... To mi je trebalo, znaš, sad sam omašila, bila sam neodgovorna. Da. To smišlja ona potreba koja je nas isto, kao i ti imaš jednom godišnje da vakcinišeš i to zaboraviš. Šta mislite o ovom leku što FDA treba da, to jest je odobrio za produžavanje njihovog života?
Jesi iščitavao nešto Ne. o tome? Ne, To interesantno. treba da krene u prodaju od naredne godine u Americi. Mislim, ove godine zapravo. Mislim da je 26. a nije 27. Znači još da. Kažem ti, mislim da je 26. a ne 27. ipak. I da, suštinski ne znam, nisam sad iščitala baš sastojci, to je sastav, ali voljela bih da se malo više uputimo vezano za to, jer mislim, ne znam da li uopšte da verujem tim stvarima, ali kao eto... Nekako Ameriku i te stvari čim uzmem, nekako mi... Pa jeste. Mučni po prospi. Da, pa bukvalno, mislim, to je priroda. Ja kažem, neko, stalno gosti govore kao oni kratko žive. Da li kratko oni žive ili mi dugo živimo, to je pitanje. On ti u tih 10 godina koji je prosek, 12, mnogo ti više ljubavi donese nego što ti neki čovek donese za malena 50-60 godina. Tako da... A da izlazite vas dvoje? Kad izlazite po BG-u? Znaš šta, on ide svuda. Znaš, išao je čak i na žurke. Stiga tamo u Cetinskoj sam izlazio više puta. Kad idem ja sa drugaricama, onda i ja krenem sa njima i onda tamo me puste unutra. Ja trčim i kogod je tamo, onda svako malo dok me pomazi, dok ono, sad ćeš da vidiš, ovako liči na zeca. Ovako liči na zeca, pogledaj. Šta ti radi ona, jeli? Zeca, a ima i ovako malo na fokicu kad mu se ovako zavrne uši. On je baš miran. Miran Dobrica. sam i Koliko ima on? 3,5 godine. Ali idem svuda ga vučem sa sobom. Znači, čim nisam na poslu, pravo ti kažem, svuda ide sa mnom. I neretko tako izađemo ujutru, vratimo se uveče. Tako da vrlo voli da zjaka, voli da se vozi sa mnom u mom krilu. To jest onako samo sedne i gleda. Neverovatno koliko je, mislim, preinteligentan je, ali kao verujem da većina vlasnika to kaže za svog psa, to kao nekako s decom, ali njegova dubina se tačno ogleda u tome kako on posmatra stvari i ljude s prozora. Kod njega nema, on čim uđe u prostoriju, ako vidi da postoji prozor, on se tamo stacionira i ne mrda. Znači, on konstantno nešto posmatra, pa gleda, onako, osmatra svet i tako dalje. Da, prava tetka, ja kažem, čeka tamo na prozoru, ali to i neizmerno ceni. Imam i video gde gleda Bulji zapravo u zalazak sunca na Adi Bojani. Znači, kao nerealan prizor. Ja sedim iza njega, on koji je onako trčkarao i ovako došetao ispred mene, a lete mu uši, razumeš, pirka vetar i Bulji, znači nema Bulji u roze. Horizont, da. Roze, onako, baby roze, nebo i sunce i Bulji, onako tako par minuta i samo se okrenuo i kao nastavio svojim putem. Tako da, vrlo ume da uživa u momentu. Pravi je mali hedonista, eto, tako da... A dobro i to, pazi, to što mi ne razumemo neke stvari, kažem i kod njih, i on zna, i ona ima osjećaj za uživanje, pa da. Apsolutno. I njemu priroda podarila to, tako da... I reci, neću ja da jedem granule, a da mi malo ne zamastiš. Čime ga hraniš, taman, da. Granule, pa imao je problem neki sa, prehladio mi se bio jedne zime. I onda je imao problem sa bubrezima i od tada je na specijalno nekoj Royal Canin ishrani. Znam da Royal Canin nije više na nivou kvaliteta koji je bio, ali se zapravo njemu pokazalo da za te urinari segment, tako su nam rekli i pokazalo se da je dobro, izlečio se. Rešio je taj problem. Ali neće gospodin sad, da li mu je dosadilo, pošto je već sigurno godinu i nešto dana na toj ishrani, mora da mu se sa nekom konzervicom malo zamasti, znaš, da se zavara, da ima i neki drugi ukus. I tačno traži, znaš, dođe ja mu sipam, on se okrene do friždera da dam konzervicu. Kao zaboravila si nešto. Da, zaboravila si. Mi smo bagija tipa na 7-10 dana, tad mu damo konzervicu onako sa tim i tačno vidiš, on se raduje kao dete, trči u krug. Ali jede ovako i granulice. Da, ali a nagrade? Šta uzimaš, druškane? Pa ne, znaš šta, danas sam sredla dve devojke koje su mi rekle da daju suplemente neke švajcarske, ne mogu sad setim, zapisala sam u notes njihovom psu, tako da verovatno ću mu to nešto uzeti, ali
nije on razmažen na tom polju, znaš, stvarno nije. Osim što ima grejalicu svoju. Da, samo što ima greje i pije filtriranu vodu. Ali nije ovako, Ali ovako stvarno nije, znaš, dešava se da kada ja dobijam neke PR pakete, pa i sad ovo, imam divnu saradnju sa jednom devojkom koja proizvodi kupaće kostime i ona neizostavno, kad god mi pošalje paket, pošalje i njemu kesu nekih nagradica, ili tako imam neke ljude koji tako, znaš, prosto toliko znaju da smo non stop zajedno, da ga ne izostavljaju. I sad ja imam brda toga u kući. I sad ja nekad se setim, nekad ne, ali nije on, kako ti kažem, nešto pretredno zainteresovan. Stvarno mora da bude onako da mirišem na meso ili tako nešto. Sve to što je tako nešto zamaskirano i kao fan, njega to ne interesuje, znaš. Više voli i ceni da dobije neki badem pa da ga baca onako po... Kao malo pranu bonžitu što je pobacao. Da, baca, nekad pojede, nekad ne pojede. I voli svakako da ukrade košpicu od urme, na primjer. To mu je isto, mislim, urma, ko ne voli urmu, ali da, nije, dobar je naš, ne vrlja mnogo s hranom, naučen je, to mi jedini uslov bio, na primjer, da ne dolazi u obzir da kada ja jedem ili prosto taj deo mogu da razumem da ljudima smeta, eto, iako i meni ne smeta, naravno. Ali je jako dobar, dakle on čeka sa strane, niti ga čuješ, ništa, samo čeka. Ako se neko smiluje da mu da malo... A tužan pogled, neka gleda. Tužan pogled, a ja pošto ne jedem meso, onda tako po restoranima prosi tako od ljudi, od kuhinja i tako dalje. I onda naravno da se ogrebe. Ali da, nije nešto da iskusan da je previše kostiju, na primjer, jeju, tako da to mu ne dam, plašim se, jel? Bagi ima jednu koščurinu koju je moja, pošto je meni Kijeva... Mama, izvinjam se na majka, izvinjam se, mama. Ja se, evo odmah, u njegovo ime. On je profesionalni kuvar i onda je Bagi dobio 2020. čini mi se, ovoliku koščurinu i on je sada recimo nju ovako secirao. I on je dalje vuklja. I te velike navodno im je zdravo zbog desni, zbog ugriza, zbog vamo tamo i stvarno mu se ne osjeća posle kad uzme tu koščurinu, ne osjeća mu se iz usta, da. Mislim, imaš i one Dentastix i ovo i one, to znam, to je malo, da, diskutabilno koliko ima zapravo, da. Pa to je pitanje, onda si mi pitala za onaj lek, baš bi bilo, mislim, ja prirodu da, kažem, čim Amerikanac krene da prčka po prirodi... Tačno, ja se slažem, znaš, ja prosto samo ne mogu da se, znaš... Bilo bi dobro da... Bilo bi dobro, znaš, tako, želim da verujem, razumeš, ali kao neko ko se nije vakcinisao, da, teško da bih ja nešto uzela, tako. Nisi vakcinisala? Nisam vakcinisala. Mi nismo mogli, mi smo se vakcinisali jedino da bi mogli da putujemo, znači to je bilo, jer me je smaralo da idem onaj PCR, da mi gura kroz ono, da prolazim kao, i onda je bilo kao daj, ajde, vakciniš se. Ja sam našla rupu u sistemu i samim tim sam sebi odgovorila na sva pitanja, bilo u fazonu, ako zaista treba samo da se rodim pod srećnijom zvezdom i da nasledim jedan još pasoš i da to bude dovoljno, samim tim nešto tu nije u redu, znaš. I pogotovo u situaciji, nećemo sad zalaziti duboko u tu temu, mogli bismo, ali bi ja onda imala ceo još jedan podcast o tome. U tom momentu se dešavao i Brexit, u tom momentu se zabranjuje njihova samo vakcina, u tom momentu imaš lekare koji ni u jednom momentu nisu 5 minuta posvetili na bilo kom obraćanju da govore opet o preventivi i o tome koliko je važno da tvoj imunitet na godišnjem nivou bude jak i da kada ti jak imunitet tebi ništa ne može na ovom svetu, nego su se bavili brojkama, tačnije drugim rečima ulivanjem straha ljudima u kosti, jer kad ti uliješ strah ljudima u kosti, ti manipuliš kako hoćeš. Tačno, razumeš, i to je na globalnom nivou tako dobro primenjeno i kome to nije jasno. Pa evo pričamo sad od 20. do sada ti je iz godine u godinu. Tačno, onda nakon te korone dolazi ChatGPT koji dodatno razara, razumeš, društvo i otuđuje jedni od drugih i tako dalje. Znaš, kao baš je, kome nije jasno, žao mi, razumeš, ali propaganda jedna ozbiljna koja je temeljno rađena i kažem ti, znači ja sam iz Engleske putovala za Tursku sa jednim pasošem, taj je spakujem u Istanbulu, izvadim srpski, doletim ovde. Imala sam 2 puta koronu, ali je gnojna angina, na primjer, meni 10 puta gore od toga bila, razumeš, jer sam to već imala hronično problem sa krajnicima. Od kada pijem koprivu ujutru na prazan stomak i tako dalje, nemam ni gnojnu anginu, tako da, znaš, stvarno sam sama sebi primer, u smislu pokazala sam da kada sam neke stvari praktikovala i bila verna prirodi, pre svega, i unosu vitamina kroz ishranu prirodnih,
da nisam imala problem sa zdravljem bilo koje vrste, a radim 6 dana nedeljno, ustajem nenormalne sate, bioritam mi je nedefinisan, nažalost još uvek, i uprko svemu tome, znaš, sam ok sa svojim zdravljem, tako da, znaš, nije bilo dovoljno razloga, nije bilo dovoljno obrazloženo meni zašto ja kao mlada devojka koja nije još uvek rađala, a u tom momentu se naglašavalo da trudnice prvo da nikako ne smeju, pa onda da smeju. No da, totalna kontradiktornost u svakom obraćanju je bilo kontradiktorno sve. I kažem ti da ti ni u jednom momentu nisi imao jednog lekara koji je izašao podsjetnik ljudi, znaš, kao snimiš ga jednom i nek se vrti. To je 3 minuta posla, razumeš? I onda sam ja imala isto uključenje i s tim ću da završim, koje je meni bilo onako šokantno. Imala sam uključenje ispred sajma. U studiju je bio jedan lekar, a pored mene moj sagovornik na terenu je bio načelnik, jel? Jedan vakcinisan, drugi nije. Ne, još gore. Ovaj u studiju, pita ga voditeljka, eto kao booster doza je konačno stigla, šta vi savjetujete, da li da se pridržavate iste koju ste već primili ili da se tu, ili da se eksperimentiše i tako dalje. Ma kao ne, da, on je u stvari rekao, ne, obavezno se držite toga, dakle, te 2 koje ste prvo primili, nastavite sad, sačekajte vamo tamo. Ja sad slušam, moj sagovornik to ne čuje. I ovaj meni na terenu čovek koji je mrtav vladan, kao ne, kao možete da primite bilo koju, kaže to je do vas. Rečenica da meni neko u toj situaciji izgovara to je do vas. Ja da sam vas, ja bi bila lekar, kako da ti kažem, znaš. Moment da ja imam COVID i da odlazim u ambulantu, da dobijem samo, šta god, aspirin i tako dalje. Prvi put me niko ništa nije pitao, drugi put su me pitali za konzumaciju kontraceptivnih pilula, gdje sam ja kao nonšalantno, ne trenutno. I to je bio takav cim od doktorke, jer rekao šta je sporno? Pa kaže, ne smijem da vam prepišem onda aspirin. Jer kako mislite, rekao ne, ja prvi put ovo čujem. Ja prvi put, nije me niko ništa ovo pitao, mogla vrlo lako da bude da sam konzumirala. Pa kao ne, to stvara konfuziju, onda stvara blokadu, klos, kako se zovu, ne čvorove, nego u krvi. Arterije? Ne, nego, kako? Tromboze. I ti sada imaš crno na belo u Engleskoj rađene analize koliko zapravo žena ima sada trombova i probleme sa trombovima upravo iz tog razloga, jer ti danas živiš u modernom svetu gde devojčice imaju malo problema s licem, ne idu da im kažu obrati se nutricionisti šta ti smeta u tvom organizmu, da se kroz ishranu to izaše. Ne, nego lekić. Nego lekić, bato moj, pa da ti ubijam plodnost, koja je danas gorući problem među omladinom. Ja mnogo ljudi znam koji su trenutno i rade na vantelesnoj oplodnji, koji su nekada bili sportisti, na primjer, i tako dalje. Dakle, nisu bili nestašni prema svom zdravlju, pa se baš muče godinama. Tako da sve to ima svoje, samo je stvar u tome što mi ne želimo da zagrebamo ispod površine. I ti kad god imaš takav mindset čoveka, ne možeš mnogo da se nadaš čemu. I sad kažem ti u tom momentu da meni jedan lekar govori jedno, drugi govori drugo, a treća stvar je ta da godinama unazad, decenijama unazad imamo i taj karcinom, za koji stvarno isto ako želiš da se posvetiš možeš da dođeš do nekih odgovora. Nemamo lek za to, nemamo lek za HIV i tako dalje i ti sad odjednom nešto se dešava i ti odjednom imaš lek. Da, odjednom imaš lek i odjednom ti želiš meni najbolje i odjednom ti mene prisiljavaš da to uradim i odjednom ja ne smijem da se viđam sa rođenom majkom i jednom kao čekaj. Jeste bila konfuzija, totalno. Zumešaš kao nemoj da mi namećeš, kao prostor, u mom tijelu se radi, kao full stop. I onda kaže ti dodatno povrh svega to kao limitacija oko putovanja i to mi je tek bilo. Čekaj malo, znači ako sam primila ovu i ovu mogu, ako ovo i ono, to je modern rat, drugim rečima. Pa vidjeli smo i Đoković, kako je Đoković prošao. Tačno. I to kao ne može da bude da neko bilo ko misli da kao je u redu, na primjer, 2 vakcine živog virusa da primim, pa onda 3 mrtvog, pa kao čekaj malo, pa to mora da postoji neki paralela tu, razumeš? I pritom, povrh svega, mi smo konstantno dobijali na dnevnom nivou narativ da ne znaju s čime se bore, ali ste znali šta ćete mi staviti u telo. Da. I kao svaka vakcina, pa onda na kraju krajeva, evo i tu ću završiti, se zasniva na teškim metalima. Svaki težak metal
Svaki težak metal mora da se izbacuje. Znači, mi sada živimo u vremenima gde kroz hranu, kroz dezodorans, kroz pastu za zube, kroz vazduh, mi na nedeljnom nivou unosimo 5 grama plastike, na primjer. 5 grama plastike unesemo, svi ti metali se talože u nama i ti onda bivaš podložan raznim bolestima, tačno. Dobri smo i ovaki, kakvi smo onda. Upravo, razumeš? A ne da dodatno se ja ubrizgavam nečim što evo sada izlaze stvarno, oni koji hoće da, koji žele da se malo informišu, malo samo da ukucaju sada na netu, haos se dešava, u Skandinaviji se haos dešava po pitanju tih vakcina, u Americi su sve vakcine, u ne znam kom stateu sad, nemoj me držati za reč, da li je Florida, povučene. A mi smo kao kunići, bukvalno bili. I to jeste, ti si u godinu dana napravio to. A reci mi sada, jel misliš da je recimo poverenje koje je izgubljeno realno u domaće lekare, makar sa naše strane, jel misliš da je izgubljeno ka veterinarima? Ja mislim da ne. Ja mislim da verujem, ja više verujem veterinaru, nažalost, mislim, ali sreo sam u jednom, ajde reću ti posle, na sistematskom pregledu prošle godine, žena je oftalmolog i priča mi nešto nevezano onako i dotakne se COVID-a baš i kaže, ako si ti imao za vreme 20. 21. da ti se masa lekara koji treba primjer da ti budu primjer, da izađu da kaže vakcinisali su, ti kaže imaš 80% lekara koji se nisu vakcinisali, kao razumem te u potpunosti što imaš takav stav. A ti kad odeš kod veterinara sa njim, ti si pustiš struci da radi ono zašto se školovi, ja se ne mešam. Tačno, to je tačno. To je tačno. I kažem ti, znaš, kao sam taj moment neinteresovanja za svoje telo, razumeš, mi je kao apsurdno. I moment, kažem ti, prosto nije etički korektno ti bilo šta ko nameće na tom polju, razumeš? Etički nije korektno, a ti lekari valjda to negde tamo daju neke zavete, je li tako? Bilo nekada, razumeš? Tako da samim tim sam i sa Zoran, brate, bavi se ti svojim zdravljem, pusti me samo na miru. Realno, samo da se vratimo prirodi, mislim, imaš se vratimo prirodi, a kažem ti nekako s druge strane, veterinari imaju tu crtu dodatne nekako plemenitosti u mom svetu razmišljanja i procesuiranja stvari. Ima i tu, vidi, sad ne mogu da kažem, nije ni tu crno-belo. Imaš i tu, imam i masu nekih i priča i ostalo, da i veterina lagano, čuo sam, imam priče, gde to ide kao biznis, jer ti ćeš pre da daš za njega, za dete i za životinju, i negde su i oni to osetili. Da i sad kao što imaš kod lekara da ti prepisuje ovaj lek zato što je u dilu sa farmaceutskom kućom, tako i ovde imaš, ali u mnogo manjoj meri, čini mi se. Jeste, da, pa to znam isto i moja mama ispred nekih raznih priča gde uvek svi završe kod ovog našeg veterinara, kod Pionirskog parka, Vlada, ne znam kako se preziva, ali onako baš skromna jedna ambulanta, izuzetno skromna ambulanta, kod njega nema zakazivanja, on radi nešto 4-5 popodne, uvek je krcato i i kao neverovatan je broj koliko slučajeva su oni krpili nakon što su psi bili u nekim fancy ambulantama i tako dalje. I onda kad dođe struka na red, onda se vraćaju svi njemu, znaš, i da krpe i da pomažu i da pomaže i tako dalje, tako dalje, tako da. Sad kad vidim njega, kaže ti kumo ima Jack Russella. Da. I on je debeljuškas, to je jedini Jack Russell koji toliko, on je bukvalno kad su mu vadili krv, njegov holesterol je bio haos. Kaže, mi nismo videli, on je debeljuca, bukvalno. I krenuo je da kašlje. I kašlje, kaže, niti ja mogu da spavam, niti Ćale i Keva njegovi ne mogu da spavaju uopšte, bukvalno 3-4 meseca. Jedan veterinar da mu neku terapiju, ma ništa. Drugi veterinar, treći, četvrti, kaže, meni više, žao mi je, Teri se zove, i on kaže, ja ga uhvatim ovako i u veterinarski fakultet. I kaže, sreća naleti na momka koji se samo, sad je to kod nas kardiovaskularno, kako se već kod pasa, nemam pojma, ali to je to. I kaže, daj mi vam, šta je primao? Aha, to. Kaže, sad ću ti napraviti neku kombinaciju kao većina veterinara gde ti odeš, to je kao opšte prakse kod nas, znaš, znači on leči i ovo, leči i ono. Ali tolika sueta da ti kažeš, čoveče, ja ne radim to, idi bolje u veterinarski fakultet, tamo imaju stručnjake, ili idi ovde, to ti je sueta, eto ti praviš biznis od nečega što ne treba da bude. I on je otišao na veterinarski, upoznao tog čoveka, veterinara, kaže, napravit ću ti kombinaciju, 99% će mu pomoći i bit će mu jako bolje. Da. Kaže, ovo što je urađeno u nas da kao ne možemo, samo se mučio pas bez veze. Kaže, ja sam krenuo sutradan, posle 2-3 dana, pas više niti kašlje, niti išta jednoga živ zdravna. Tako da eto, još jedan primjer, recimo veterinarski fakultet, neko kaže ovako, onako, izuzetno dobre primjere imamo sa veterinarskog fakulteta. Da, dobro, to je ozbiljna
jaka stanica, jel, u svakom problemu. Ja, hvala Bogu i na sreću njegovu, nisam morala to da posećujem, ali oni su dosta specifični, znaš, i voljela bih da malo popričamo, eto samo da skrenemo pažnju. Pre udomljavanja, kupovine jazdavičara neophodno je više u poređenju sa ostalim rasama da se edukujete o ovom psu. Dakle, ovaj pas, pogotovo sada ova moderna verzija jazdavičara koja je znatno manja, kraća itd. Govori da ne smeju ni pošto da idu u stepenice, gore i dole. Nažalost, čula sam da su azili prepuni njih, jer su preslatki i tako ih ljudi kupuju i sada su, kao što sam rekla, ultra popularni ti mali petit teacup sizes i šta ti ja znam kako se već zovu. To su psi koji imaju jedan više disk. To su psi koji u 80% slučajeva nagrabu se sa kičmom u nekom momentu. To su izuzetno skupe i kompleksne operacije i nažalost, opet onda u tim momentima neretko manjka empatije i onda tako bivaju odbačeni u azilima i tako dalje i tako dalje. Tako da oni jesu neizmerno slatki. Karakter im je fenomenalan, meni, po mom mišljenju, posle pudle, koja je tako inteligentna, čista, ne linja se, prosto odiše nekim glamurom, da kažemo. Francuska, izvijek. Francuska, mislim, prosto način kako one šetaju, kako neće ugaziti u svoj urin, mislim, prosto to je rasa za sebe i s razlogom je Tito ovukljao sa sobom. S druge strane, ovo je po mom mišljenju najbliže ljudskom karakteru. Vrlo umeju da budu džangrizavi, ne često, kod moj Dragan ne barem. Čula sam da neki umeju da budu lajavi, on nije. Čuli smo malo pre. Da, pa dobro, da, to je kad traži pažnju, ja, jer je vrlo zahtevan, u smislu, to je sad bilo sledeće što ću reći, izuzetno traži pažnju, dakle, mnogo pažnje ovaj pas traži, ali s druge, kažem, što se tiče kičme, jedna specifična rasa, nije praktična rasa, dakle, kada se podiže ovaj pas, mora da se podiže ovako, nikako ovako, znači, prednja i zadnja vuča, da se diže na gore, jer u suprotnom zaista pokret je u pitanju, da im se iščaši u kukovima, u kičmi nešto i to je pakao. Dakle, pakao. I sad opet možemo da se vratimo ko je kriv za to. Čovek. Pa čovek koji se, znaš, kao ovo nije igračka, stvarno. Mislim, ja kada sam dobila Mimi, kada sam bila mala, tu francusku pudlu, znaš, to je drugo. I stvarno smatram da ne treba, mislim, važno je da dete odraste sa psom. To je jedna stvar koja će sigurno biti u mom slučaju kad budem imala decu. Voljela bi da imam jednu kraljevsku pudlu pored njega. Ali mora dete da stekne obavezu prema tome, znaš, i to je opet i do roditelja da ga tako vaspite i tako dalje. Mene mama razmazila, pa je mama svojevremeno više vodila računa o izvođenju Mimi i tako dalje itd. To je meni više bila kao igračka lutka koja je bila divna, ali velika je odgovornost, znaš, i prosto kastrirajte, sterilišite vašeg psa, ukoliko nemate organizovano već unapred manje više sve ko bi mogao da uzme te kuce ili vi ne želite da ih zadržite većinom. Ja sam upoznala dosta ljudi koji eto tako imaju po 5, 6, 7 pasa. Drago mi je, ja da imam kuću, ja bih isto tako, ili da nemam 2 posla, ili da živim i tako dalje. Ja bih sigurno se malo više bavila time, jer volim više životinje nego ljude i smatram da su nedužni stradali mnogo ljudskom bahatošću i nekim, kažem ti, potrebama da se demonstrira sila, viša sila, što je toliko primitivno i kao ne želim da budem deo takvog društva. Pa vidi, evo ti sad si nabrojala njega, znači nisam ni znao da su ukrštali i da su pravili nešto drugo. Imaš nemačkog ovčara koji bukvalno svakog drugog da vidiš, kičmu mu je ovako. Yes. Zašto? Kad sam pitao, recimo drugi gost nam je bio kinološki sudija, zato što na izložbama oni su ga bukvalno, vučeš ga ovako nazad da mu napraviš bukvalno pokret da bi bio ocenjen kod ovih sudija kako treba i sad kroz godine uništili su rasu. Imaš engleskog buldoga koji je katastrofa, koji ne može da diše, isto i francuskog buldoga, znači on ima problem i sa srcem, u stvari sa udisom, njemu je nos kako mu je spušteno, ne može da udiše, automatski sa srcem, sa plućima, ti imaš 5 rasa minimum koji sad mogu da se setim da su uništene od strane čoveka, pa sad ti...
Dobro, da je dobro, mani samo vizuelno što ih seckaju i tako dalje, ali ne znam, mislim. U stvari, korona je jedino što je dobro pokazalo korona, to je da prirodi jako malo treba da se obnovi. Yes. I da bukvalno da nestanemo, niko primetio ne bi. Yes. Ti samo mi je ona scena u Veneciji, bukvalno posle ne znam koliko ti vidiš ribe plivaju, sve prozirno, ništa nema. Tačno. Eto, to je jedina dobra stvar. Da, žao mi je što mi kao bića takva vrlo lako zaboravljamo stvari i to je da ne trebamo mi prirodi, nego priroda treba nama. I kao priroda će nastaviti. U kom smeru nije bitno, razumeš, ali u kom smeru mi idemo samo je destruktivno na svakom polju. Otežavamo sebi dodatno, bivamo sve više materijalistički naklonjeni prema ovom jedinom životu koji imamo i kažem ti, bavimo se nekim stvarima koje, kažem, samo nama na kraju dana će da škode. Tako da, da. I sa nama i bez nas. Da, i sa nama i bez nas ova planeta će da se kotrlja, okreće zapravo, a mi kako ćemo već, okej, šta god. Ali praviš breks neki sa njima, ili idete negde po prirodi, jel upražnjavaš? Idemo. Uglavnom volimo da odemo na avalu. Ne volimo zimu, ni on ni ja. Dragan baš ne voli zimu. Znači ima svoje ćebe i svoju grelicu, pretpostavili smo. Baš smo, mislim i rođen je u maju, ja sam u septembru, mi smo letnje duše i tako da zimi preživljavamo. Ne mogu da te lažem, da ti kažem da nešto idemo, neke egzibicije, ne. Čekamo uvek lepo vreme, od proleća idemo, ali volimo da odemo tako na avalu, volimo da idemo, bio je kod Fruške gore, bio je na Fruškoj gori naravno, ali bio je i Peščana... Deliblatska Peščara, tamo nam je bilo isto ludilo. Da, ide po prirodi. Jel upražnjavaš to generalno, makar posao kao posao, imaš 2 posla i stres. Kako se rešavaš? Jel ti priroda je jedan od načina? Pa jedan jedini način. Priroda ili, kažem ti, odem u saunu. U suštini volim da se izolujem. Ja sam dosta komunikativna i dosta sam... Ali neki put voliš da začutiš i sama sa sobom. Ne neki, nego to su baš onako, baš ozbiljno zatvaranje. Zatvaram se, sama sa sobom se izolujem, punim baterije, ovako i onako i malo tako promišljam itd. Slagala bi te ako ti ne bi rekla da, mislim ja volim da overtinkujem. Mislim, volim, takva sam. I slagala bi te ako ti ne bi rekla da me malo uzrujava otuđenost, to sve o čemu sam ti već danas toliko i pričala. Na dubljom nivou me opterećuje to. Opterećuje me jer ja sad percipiram u kom društvu se ja razvijam, u kom društvu ću naći partnera, osnovati porodicu. Malo preterujem u tom razmišljanju jer kao nisam control freak, a s druge strane, objektivno posmatrajući, ne dopada mi se u kom smeru se društvo razvija. Ne dopada mi se koje vrednosti sve više skaliraju i bivaju na prvom mestu. Ne dopada mi se... Tako manjkaju mi neke stvari u međuljudskim odnosima, manjka mi čist vazduh, manjka mi ono i onda, znaš, još tako kad se zaletim i radim toliko, neretko to mislim da radim i kao vid bega od svih tih svojih misli, jer sam se vratila iz Engleske i sad kao, ne mogu da ti kažem, slagala bi tako te ne kažem da mi kopka, znaš, i vratila sam se i da li ću da li mi se ostaje ovde, da li da puštam korenje ili da ne puštam, sad mi je taj moment, znaš, mislim, uvek je moment, da se razumemo, ja sam jedna od tih osoba koja kaže uvek je moment, ako želiš ti bude bolje i ako si dovoljno hrabar, ćao, znaš, kao imaš jedan život, kao, how bad can it be, ovde možeš da se vratiš kad god i uvek će biti isto i to se dokazalo iz decenije u deceniju, ono, malte ne vek unazad, razumeš. Tako da, da, zatvaram se, izolujem se, sauna, priroda, vreme sa njim i to je to. Da, i punim se. To je jedini način kako se istinski punim. Ja sam nekada radila u modnoj industriji u Londonu i svojevremeno kada sam bila klinka, znači 22, 3, 4, do 25 sam se vratila, da, u Beograd. Tako da do 25. Sam radila u modnoj industriji i bila sam stilista poznatima iz Hollywooda i upoznala sam koga hoćeš i nećeš. I shoppingovala sam sa ozbiljnim popustima jer sam radila u
najboljem shopping departmentu na svetu, Selfridges. Ima i serija čak o njima, jedna jako zanimljiva priča. Istorijska ustanova u Londonu, u samom centru. I nekada je to bio neki vid kao kupuješ stvari vamo tamo i onda samo od jednom momentu odrasteš ili osvestiš se i skapiraš da je to tako nebitno i samo izbaciš taj segment iz svog života. Koliko god ja voljela se modiram i tako dalje, neverovatno mi je koliko je to i dalje zastupljeno na Instagramu i koliko je ljudima zaista do tih krpa i pokazivanja i kao bivanja vešalica i kao samo neki protočni kanal, razumeš? I to me, znaš, kao uzrujava me, znaš, kao mi smo i dalje narod koji više ceni to, razumeš, nego da neko dođe da te edukuje na nekom polju, na primjer. Znaš, kao uvek će ta devojka imati više followersa, lajkova, šerova, kao, iako kao ti to ne stigneš da nosiš, razumeš? Kao, kako je moguće da ni malo svesti nemaš i da te malo ne grize savest, kao koji je tvoj doprinos i kao footprint koji ti imaš sa sobom, devojko draga, da bi šta? Da bi i danas ustala i opet se obukla 105. put i kao, ja, look at me, ili kao 105. put moje prelepo lice. Kao, mi smo mnogo više od toga, kao na ovom smo svetu da bi valjda neki veći doprinos imali, razumeš? I znaš, kao uzrujava me to je. Znaš, sad za malo da opsujem, ali... Nema veze, podcast je tako, to je snjuškast jedna. Uzrujava me to, znaš, kao uzrujava me da mi je to većinski društvo, mislim. Ja se ne družim s takvim ljudima, jer kao nemam interakciju u smislu ako ne mogu nešto da naučim od tebe, ako ne doprinosiš mojoj konverzaciji, da me osvestiš, da me naučiš ili šta god to bilo, you're wasting my time, kao, razumeš? I kao, preću da budem sama kvalitetno, nego da sad idem i da slušam, darling, koji ti je to karmi na ustima 105. put? Znaš, kao... I onda pogledaš njih, bukvalno koliko možda naučiš od njih. Razumeš? Znači, ništa mu ne treba. Treba da budeš tu. Ma i na kraju dana, koliko si još više učiniti ako platiš neki pansion, čoveče, razumeš? Ako imaš neki neko na taj način doprineseš da neki pas još mesec, dva bude na bezbednom, da mu bude u toplom i tako dalje. Ali ne, to nije lepa slika da se podeli, razumeš? I kao... Ali mi je delimo ovde, tako da mi krećemo od nas. Da. I sad ide ono, kažem, odmah ću se nadovežem, pa ćemo da se vratimo na Bagijeve poruke. Izvini, Gagi, ali Bagi mora da uzme banku na kraju. To je ono da ljudi pokupite za svojim ljubimcem. Nije sramota, pričali smo o tome, to je vaš pas, imate kesice, pokupite, bacite u kantu. To je to da kad je leto da mogu da se snese činjenica sa vodom i za ptice i za napuštene ljubimce. I baš nam je recimo Aleksandar iz Animal Rescue rekao nisu lutalice, jer on ne luta zato što hoće, nego je napuštena životinja, zato što je napuštena. Ja kažem izvini, bukvalno smo na pola emisije, kažem i krenem luta, napuštene životinje. Tako da eto, možete da snesete činjenicu sa vodom. I na kraju ono što nas ubija ovde, to su petarde, to nismo... Petarde, ne. Sad, došli smo do tog dela godine. Ne znam sad kuda već, ali po svetu su sad, ukidaju se i ti vatrometi, te gluposti, razumeš? Amsterdam je ukinuo, Berlin čini mi se da je ukinuo. Za Amsterdam, evo sad ću da se vratim pa ću da ti pustim. Napravili smo jedan video i to je bukvalno viralno postao, da prvi put imamo 550-560 hiljada pregleda. Bravo. Gde smo sa svim gostima, i ti ćeš odgovoriti na to pitanje, gde smo iseckali onako i da ja pitam baci petardu ili baci šapu. I normalno svi gosti koji su bili kao i ti tu, svi smo pričali o tome da, baci šapu, ne iz toga što smo mi sad mnogo pametni, jer svaki treći komentar sad ide ono, jeste, vi niste bacali kad smo bili klinci. Nažalost, bacao sam kad sam bio klinac, ali nije bio... Tako je, znači treba promeniti mišljenje. Da je neko došao stariji da kaže, alo čoveče, da li ti znaš... Nije strašno u životu promeniti mišljenje. Mislim da je to tako jedan tabu tema, znaš kao, svi smo mi u nekom momentu upoznavali sebe, bili manje više glupi i tako dalje, ali prosto dođe neki moment kad budeš sezona, kao, od danas ne. I on kaže, pa da, ali eto, niste spomenuli bebe, spomenuli ste samo pse, ne, spominjemo, evo i ovim putem spominjemo sve. Znači, baciti petardu, da ti pukne nešto ispred tebe, štetiš toj životinji, štetiš bebama, štetiš starijima, štetiš i meni u krajnjem slučaju kad zaspiš, svakako mi nije prijetno da ti pukne nešto. I da, kad pitaš da li Bagi laje ili da, kad zaspimo, laje. Na Novom Beogradu ti puca petak, subota, nedelja, svaki dan ti sada pred Novu godinu, ovo će biti posle Nove godine, nema veze, vraćamo se, to samo puca. Znači, ne može da kažem da je normalno. Da, bacali smo, kajem se što sam bacao, što ti neko nije zavrnuo uvo i rekao, čoveče, šta radiš to? Ali evo, sada na ovaj način pokušavamo da osvestimo nekog. Ko bude teo da čuje? Ti znaš bre da ja živim u blizini Narodnog fronta, znaš. Ti znaš da stoji onaj znak, ovoliki znak. Za sirenu. Za sirenu i bre oni sviraju.
Ti kao deca se tu rađaju, razumeš? Šta ti znači, to je jedna ovako uska ulica, nemaš kud. Znači ako se stoji, stoji se. I ti stojiš. I ti kao šta više, koje dodatno objašnjenje treba da ti se ukaže da ti ne bi legao na tu sirenu, jer kao, ako je blokirana ulica, jer je gužva... Sirenom je nećeš odblokirati, Nećeš odblokirati. I stoji ispred tebe, znaš da je tu porodilište i ti sviraš. Ali, kažem ti, mi smo tu da verujemo, da ćemo da promenimo svest. Pa pokušamo, makar ćemo kao papagaji. Uvek je taj moment, znaš, ako imam uticaj na jednu osobu, ja sam već uspela, razumeš? Jedan će pogledati ovaj njuškast i reći, vidi. Jedan će pogledati, znaš, jedan će biti iz fazona, kao... Citiram Minića, uvek citiram Minića i rekao sam mu skoro, on kaže, ti si lud. Kaže, makar je dobra stvar podcasta, što ti, znači, bio si u kafani sa 2 čoveka, sa tobom i sa mnom, i slušao si, imao si prilike da nas slušaš, ali ti se ne sviđa? Nemoj dođeš više nikad. Ali se sviđa, imaćeš prilike u sledećoj epizodi ponovo da... Tako da naš je, kažem, u svom njuškastu mogu pričam šta hoću, kad hoću, s kim hoću i koliko god hoću. Tako da jednog da uhvatimo da smo pozitivno uticali. A vraćam se samo na onaj Reels, znači bukvalno smo isjeckali to i stvarno je postao viralan i vidim koliko smo, uključili smo, bukvalno ceo region smo ujedinili. Ali to je boljka koja je kod svih. Znači i Makedonci, i Hrvati, i Crnogorci, i mi, i Bosanci, svi su se bukvalno uključili i vidim to svima smeta. I onda imaš komentare, ja sam rekao da ću napraviti jedan Reels, da ću u stvari njuškast, da ću da čitam komentare, sve komentare, da krenem i da se snimam ovako, kao Miloš Milaković. I kako je bilo? Ne, nisam snimao, ali kažem još, zato što još komentarišu, da ti imaš ljude koji, ja ne mogu da verujem ko je to poriv da ti takve komentare, šta je tebe konkretno iziritiralo? Imala bi što da ti kaže. Ljudi su baš, umeju da budu zloće. Umeju da budu pakosni. Ja sam, pogotovo javan posao je takav. Na televiziji koja ti nije baš omiljena u... Da, toliko botova imamo na sve strane, tako da bio bi iznenađen koliko ljudi umeju da budu baš bezobrazni, znaš, kao, pritom neosnovano, jer ti, znaš, i malo, to je sad stvar toga da si malo labilniji i stvarno mogu da razumijem da ljude to pogađa, znaš, da im uđe u glavu, eto što bi se reklo. Ja stvarno se vodim time da umete bolje, vi biste bili na mom mestu i tu se priča završava. Kažem, svako može da otvori laptop i da izkomentariše nešto. Tačno, znaš, kao da ste vi umeli bolje bilo šta što sam uradila u tom momentu, vi biste bili na mom mestu i samo selavi, meni je dobro, šteta što vama nije i to je to. Znači, tako se nosiš sa negativnim komentarima. Mi se smejemo, ja se nosim tako, mislim, stvarno ne komentarišem, niti ulazim u polemik. Kad je vređanje, to se briše, to stvarno ne dozvoljamo da vređaju bilo koga, ali kad je neka ovako rasprava, ima ljudi koji su komentarisali, koji su kao hoće konstruktivno. Konstruktivna rasprava je jako zdrava i to treba, mislim, prosto i u vezama i u prijateljstvu, to mora da postoji. Ja sam uvek za. Uvek kažem, ja obožavam debatu. Meni je debata najhot, seksi stvar koja može da se desi u upoznavanju ljudi i tako dalje, jer kao, upoznajem tvoj karakter, pogled na svijet, što je znatno važnije od bilo čega drugog, da se razumemo, dovoljno smo omatorili da nam to bude jasno, da zapravo ono što nekoga radi je mnogo teže i važnije nego i od izgleda i od financijskog, materijalnog stanja i tako dalje. Tako da samo mi daj, znaš, kao ja i kad sednem sa nekim ljudima pristalice i pritom, znaš, ja sam veoma koncizna u toj debati i uglavnom te rešetam činjenicama, ne uglavnom, nego prosto tako jedino i pristupaš, jel debati u suprotnom samo se isključiš iz toga, jer ako je neosnovano i hvatanje nešto iz clouds, to prosto nije onda debata, ali ako je konstruktivna debata, da, apsolutno. I prosto mora samo da postoji poštovanje prema drugoj strani i da ako treba da se završi na tome da kažemo we agree to disagree, kao i to je tu, napustiš konverzaciju i idemo dalje. Pređeš na drugi kanal ili šta hoćeš. Da. Tako da, opet, s druge strane, imaš toliko mogućnosti danas da izabereš šta god hoćeš da gledaš. I ja ne mogu da, takvi komentari, da ja sam siguran da se taj neko iznervirao dok je kucao. Nije to kao, znaš, kucam pa me još, ne, ti vidiš da se on stvarno iznervirao. Čovječe, se on promeni mesto, bre, i... Pa znaš da je ove godine, da li Oxfordov ili Cambridgeov, ne mogu da se setim dictionary, reč godine je rage bait. Reč godine su izabrali za 2025. godinu Rage Bait i tako da smo baš obrađivali tu temu u jutarnjem programu i govorili smo o tome koliko je kao dop
Znaš, kao ljudi prosto fizički se uzbude, razumeš, da kada ulete tako i krenu da kopaju i da se raspravljaju i da se napušavaju online i tako dalje, što potvrđuje i činjenica koja je naš najgledaniji, najpraćeniji, kako god se to kaže, YouTuber. Da krenemo od toga. Znaš, kao neću ni da izgovaram, u programu sam mu izgovorila ime, kao neću ni razgovaram, ne želim uopšte da ulazim u to, kao, mislim, kakav je to sadržaj. Tako da, eto, to je čist pokazatelj da je zaista tako, da mi volimo smeće sadržaje, volimo da se prozivamo međusobno, da ponižavamo jedne druge, da budemo prosti. Ne mi, ali naš narod. Pa da. I eto, očigledno je to i na globalnom nivou, ako je ta reč izabrana za 25. godinu. Da, niste pitao, jesi imali neku negativnu, neku scenu, nešto sa Draganom u Beogradu, u Srbiji, baš da je bila, da je se setiš? Ili pozitivno, nema veze? Negativno, pa mislim pozitivno je kad ga prepoznaje na ulici, znaš, i onda kao Dragane, ja se oduševim, razumeš? Baš ga oslave sa Dragane, prepoznaju ga ili po jaknici ili stvarno, evo vidiš kakav sam jedan Dasa, na suncu sija, ljudi ne shvatate koliko sija, tako da dosta je prepoznatljiv, specifičan psić. Bilo je neprijatnosti u smislu da, kažem ti, ako ne onako, Ćapio je bio jednog Pomeranca, nešto za nokat, razumeš? A ja nisam bila tu, to je moja drugarica, ga je šetala ulicom i Ćapio je bio komšinicu iznad mene za nogu ovako. Nije ništa prokrvarilo, razumeš, imala je modricu, ali je ona bila dosta neprijatna po pitanju toga i onda sam ja malo isto zauzela neki stav. Suštinski, on reaguje na nju i kada se penje samo stepenicama gore i spušta, znači ne mora uopšte da bude u blizini, on oseti, on prosto... Nešto je osetio, da. Da, nešto je osetio i nju ne može da vidi očima i generalno ne postoji ni jedna druga osoba na koju tako reaguje, što je zanimljivo. Nije mu ništa nikada uradila, ali prosto energetski tu nešto se dešava. Kao što znamo, oni energiju osjećaju mnogo bolje od nas. Zato ja kažem, oni su jedni anđeli s neba. Pored toga što njuškaju bolje, i energetski su osvešćeniji na višem nekom nivou. Tako da, eto, bilo je, da, stvarno te dve situacije da mi padaju na pamet, ali znatno lepših i da, kažem ti, ljudi prilaze, pa tako zaustavljaju me. Otac me skoro neki sa 2 sina zaustavio. Izvini, ili imaš minut? Ja rekao, kakav je, pa kao ovako, pa onako, dečaci sad onako oko njega, pa kao čekaj, pa ovo je baš onako pravi knjiški. Ja rekao, jeste, pošto uglavnom kao, što je dugačak kad kažu, rekao, ljudi. Ovo je oriđiđi. Rekao, otvorite knjigu da vidite iz 1800 i neke godine, rekao, ovo je lovački pas. Znači, on je morao da ima neki vid nogu da bi kopao. Mora da ima neku dužinu jer je morao toliko da trči po šumi. Rekao, ovo što sada vidite ne može pretrči ni ulicu. Rekao, a kamoli, rekao da ide da lovi nešto, razumeš? I tako dalje, malo se opet edukuju ljudi. Ali eto, da, sve u svemu više ljubavi dobija nego što je bio nekom problemu. To sigurno. Ja kažemo i za Bagija da živi bolje nego neki faraoni što su živjeli. Tako da ne sumnjam da je Gagi da je izabrao najbolje na... Jeste. Ne, to se oduševimo, baš si rekla za roditelje, za decu, kad stanu i hoće da pomazi, pitaju kao, možemo da pomazimo. I ti vidiš kako normalan roditelj prilazi i kako objašnjava detetu, znaš, da pomiluje, nemoj odatle, spusti rukicu, znači to je, stvarno je to, oduševimo se na... I opet imaš onu drugu stranu, hvala Bogu manje, ne, uješćete, poješćete, nemojte, ako nemojte plašite dete, nemoj plašiš, što radiš to? Tačno. Neću, makar prođi, samo nemoj strah, malo pre si rekla. Tvoj strah neki... Apsolutno. Tako da... Dobro. Ništa, privodimo lagano kraju. Imam pre svega, to smo uveli onako nominaciju za jednog sljedećeg gosta. Razmišljala sam, srećem da si mi to najavio, iskreno ti kažem, jer paralelno dok sam razgovarala s tobom sam se naprezala da onako baš izvučem dobro ime i dala sam ti jedno odlično ime. U pitanju je umetnica Marina Marković. Jedna divna devojka koja je veoma poznata i imala je svoje izložene radove i u Americi, gde je živela dosta dugo, vratila se ovde i ona ima Roze Šapice profil. Mislim da se zove Roze Šapice, ne drži me za reč. Vrlo se posvećuje tim objavama da budu
estetski primamljive, da budu tako roze i tako dalje. I jako je posvećena, pored toga što je, kažem, uspešna umetnica i njen art je veoma zanimljiv. Radi pink, sa pink bojom, baby roze, ima cijela je išarana i radila je jako ćemo da je nađemo odmah je nađi. Vrlo je požrtvovana i dosta svog vremena posvećuje, kao što rekoh, tome, tako da bih veoma volela da posle mene karika bude ona. Super. Evo, našao sam je i evo ti vidi kako je. Da. Top. Pa hvala ti puno na preporuci. Nema na čemu, hvala ti na ovom pitanju, drago mi je da sam da si ga ranije, da, jer inače izletela bi se s nekim drugim imenom koji bi mi prvo palo na pamet, jer nismo mi toliko bliske. Imam i neke devojke koje malo bolje poznajem, ali nedovoljno, ne bih ja bila dovoljno ponosna da kažem to ime i da je ostavim posle mene, eto, to ću da kažem. Bilo bi kao. Ja moram samo ovim putem stvarno Sanju Malagurski, našu drugaricu, da pozdravim. Jel tamo gledao? Da, tvoje ovamo, ne. Da lepo namestimo ovo srce. Sanja, hvala ti mnogo. Eto, mi kao jazavičarke. Da, to sam ti pitao, kao ko je uticao na Sanju da uzme jazu na... Ne znam, eto, ja bih voljela Sanja, to jest ja se pritajno nadam da stvarno jesam ja imala neki udeo u tome, ali znam da je ona dosta puta, to jest ne dosta, uvek reaguje, pa mi je i slala slike njene bebice koja je sa njenim roditeljima. Sanja je jedna divna devojka, bila je više puta moj sagovornik i onako istinski dobar čovek i onako kako ja zamišljam sportistu, eto sportistkinju da budem pravu, koja je onako zdrava inside out, što bi se reklo. Tako da drago mi je da je jedna takva osoba mene nominovala. Ali pazi, ona je tebe nominovala pre nego da mi pokrenemo Njuškas uopšte. Znači ja sam imao, rekao sam ti da snimanjem i fotografijom bavim, ona mi je bila ispred kamere i onda smo nešto pričali o pet showu. Ja kažem, planiram da pokrećem Njuškas, tamo kaže, imam odličnog sagovornika za tebe i tebe tada, znači to je bilo sigurno tu je Gagina. Da vidiš, da. Tako da, eto, naubala je. Znala je koga da predloži. I kažem još jednom, čast mi je i drago mi je da me, kažem, takva jedna osoba predložila i da sam bilo kom momentu tvog podcasta bila deo ove priče. Njuškasta, izvinjavam se, da, Njuškasta. I da je Đađulić, ja ne znam zašto si Đađulić dole, Ljubavi, a mogao bi ovdje da dođeš... Ništa, on se stopio tu sa... Da, hoćeš da dođeš ovdje da se odjavimo u nekom momentu sad, ha? Da, sad ćemo, da. Sanja će isto biti gošća, samo što ona čekamo, pošto je bebac mali, mislim da ima 2-3 meseca. Da malo još poraste. Tako je, pa će nam biti ovdje. Slala nam je neki story, onako, gde trči nešto kroz... Ne znam, ispred kuće šta je bilo i kao kad nas pozove Njuškas da gostujemo. Tako da čekamo i nju, Sanja, pozdrav veliki. I sad mi reci ovako, 3 stvari za neko ko planira da kupi ili udomi ljubimca, šta pre svega treba da zna? Pre svega treba da zna da je to obaveza koja, da se ne podsjeti, nego da zabeleži u glavi da je to obaveza na duže staze, dakle to je obaveza koja će najmanje 10 godina da traje. Treba da zna da je tom biću neophodno mnogo ljubavi i pažnje i da ukoliko vremenski nisu mogućnosti da to obezbede, da se ne upuštaju u tako nešto, jer koliko god bilo divno, sjajno i bajno, ja nikada ne bih zamenila moje iskustvo koje imam sa psima i tako dalje, ali prosto to sam ja i hiper sam empatična i opsednuta životinjama i iz tog razloga ne jedem meso već 13 godina, na primer. Ako se nema dovoljno vremena, ni pošto. Znači, mislim da je to number one stavka. Basic, da. Basic, bez toga nema, to je ono nulto, razumeš. Nema dalje šta da razmišljaš. Znači, ako nemaš vremena ili neko u tvojoj kući nema vremena i tako dalje, nikako ne uzimati. I treća stvar, pa šta bi treća stvar bila? Odgovorno vlasništvo. Pa odgovorno, da, sad se htjela kažem, odgovorno vlasništvo da mora da se vodi računa o njima, razumeš? Znači, oni isto mogu da se razbole kao i čovek, znači, on se meni jednom slučajno malte ne prekladio jer mu se jaknica skvasila i bili smo duže, razumeš? Evo, ova jaknica se skvasila, on je nizak, sneg je napolju bio, ja nisam zato što je sneg bio primetila, duže sam bila s njim napolje i to je bio haos posle, ja sam godinu dana baš bila... Mislim da ima nešto da nam kaže. Pa dođi, ajde odjaviš i ti, ajde. Imam sad pitanja neka za tebe, ajde. Dođi, molim te, dođi, mnogo si sladak. Dođi, ajde, dođi.
nervozni, dodatno, Dragane. Ajde, kreni se. A nisam baš mnogo. O te, kreni se. Opa. Evo ga. Kako napraviš? Ajde, tako malo. Može tako malo. Da budemo lepi, da imamo neki kadar zajedno. Da, pa slikat ćemo se na kraju. Sad, pošto je Gagi tu, možemo igricu za kraj. Može. Znači, ja kažem 2 pojma, ti izabereš jedan. Ajde. Kuca ili maca? Zec ili kornjača? Akvarijum ili terarijum? Evo ti, akvarijum ti ovde, a terarijum si rekla da sa zmijama. Akvarijum. Da, vučijak ili maltezer? Maltezer. Pokupi za psom ili ostavi u parku? Pokupi. Uvek. Uvek. U domi ili kupi? U domi. To je nešto što On kaže... nije udobljen, ali nije ni kupljen, tako da ovo je bilo preko veze, preko prijatelja, nasledstvo. Da. Baci petardu ili baci šapu? Šapu baci, gde baci papu? Papica. I na kraju uvek ostavim neko poslednje onako... Da se više zapita? Ne, nego ostavim za svakog gosta onako, pa poslednje tu stavim, ne znam, šta im padne na pamet. Ajde, daćemo ti još malo. Da, ne mogu sad ti kažem, ajde. A ne, evo, rekao biti ono N1 ili Nova S, ali znam šta će biti ono. Pa šta misliš po mom karakteru? Pa, da. Pa ja sam tu da se smešim i da pokušam da olabavim aktuelnu društvenu situaciju koliko je god to moguće. Apsolutno, pa mislim to je ista kuća, tako da je svima nama N1 neophodan kako bi imali uvid u prave informacije i to je prosto, nema diskusije tu, neminovno je, ali s druge strane ja smatram da moramo da se održimo u nekoj zdravoj i pozitivnoj svijesti. S tim u vezi tu je neophodan smeh, neophodno je malo baviti se nekim možda i malo važnijim stvarima, pored svih ovih, koje su surove i realne. Uvek tu ima mesta da se malo, ne malo, nego malo više i zabavimo i prosto naučimo da živimo, da budemo srećni gde god bili i kako god nas vreme pratilo. Da, to je nešto ne možemo da menjamo, možemo samo sebe, tako da... Tačno, znaš, tako da ja ujutru kad ustanem u 5 ujutru, kakav god da mi je dan, ja izađem pred mnogo reflektora i onako sa baš velikim osmehom kažem dobro jutro. Ovde ti je lako zato što ovde pričamo o ljubimcima i to je tema koju smeješ samo, ali jeste u pravu si, tamo je teško. Jeste, ti ne možeš ni da razumeš. Mislim, prosto, ja nisam razumela dok nisam se ubacila u to sve. Kažem ti, znaš, to je 12 energija različitih, do ovakvih, onakvih. Isto su tužne priče. To evo, sad smo radili juče i Palić, Zoološki vrt, gde ja apsolutno nisam mogla da ostanem objektivna novinarka u odjavljivanju, nego sam rekla da pošto je Eko straža pokrenula peticiju da se utvrdi zdravstveno stanje životinja u tom zoološkom vrtu. I onako, veruj mi, gledala sam to uključenje, oči su mi bile pune suza jer sam stava da jedini dobar zoološki vrt je zatvoreni zoološki vrt, full stop. Znači, nema tu levo-desno, uopšte polemisanja. I onda sam u samom tom odjavljivanju njihovom rekla da svuda u svetu zoološki vrtovi su uveliko i bivaju pase, zatvaraju se i ako već i na tom polju kaskamo koliko kaskamo i za druge stvari, ono što najmanje možemo da uradimo jeste da lupimo jedan potpis i da te nedužne životinje spasimo. Kao to tendencijozno zanemarivanje za ne znamo ni čega, jer evo izašle su analize da je utvrđeno da one nisu ugrožene. Svi imamo oči da vidimo kako te životinje izgledaju. Mislim, kao prosto razumeš, živimo u Matrixu i dosta je onih koji su dodatno labilni u poređenju s nama, na primer, i samim tim važno je pokušati da im, znaš, staviš neki vid ružičastih naočara na lice, barem na tom vikend izdanju i da dok gledaju to da ne bude samo ovoliko je ljudi danas umrlo u Gazi, ovoliko je danas ljudi prebijeno brutalno od strane policije zato što je na javnoj površini s punim pravom u svim zakonskim regulativama izašlo da iskaže nezadovoljstvo. U drugim zemljama kada se to desi
ne dođe do bilo kakvog, ne dođe, na primjer, eto u Francuskoj nešto se desi oko cene goriva, ljudi izađu napolje, iskažu svoje nezadovoljstvo, cena goriva se vrati isti dan. I tako Ali, dalje. sad možemo, ajde, privodimo, kažem ti kraj, možda da produžimo još 5 sati, nije naše, jasno. nego kad smo kod toga, opet mislim da je mentalitet našeg naroda i nas samih dovelo do toga. Zato što ti, rekla si Francusku, da, tamo kad jedan sindikat štrajkuje, tamo svi sindikati štrajkuju ili se solidarišu? Jel misliš da ima solidarnosti između nas, da ja sada kao ljubitelj životinja, ili potpisivali smo tu peticiju, šta misliš kako su ovi ostali koji to ne zanima? Ne zanima me i to je to. Isto je tako bilo s taksijem, isto je tako bilo. Pa si ti video sad, skoro je bilo pre mjesec dana, kad je bilo, da je cijela Italija, veći gradovi, da kažemo, štrajkovala zbog situacije u Palestini. Alo. Generalni štrajk, ne zbog francuske cene espressa, što su se žalile cene pršute i tako dalje, zbog brutalnosti koja se čini nad narodom u Palestini. A mi šaljemo oružje na godišnjem nivou iz dva ili 3 puta prošle godine Izraelu u milionskim vrednostima. I kao sudelujemo u tome, kao to nije dobra karma, razumeš, mislim, kako ti kažem. A onda opet se svodimo i na taj mikro level, u smislu naš ovde, lokalni. Samo kreni, ja kažem, samo kad god se nešto da samo se vrati na mikro deo, na svoju zgradu. Jeste. Kažem, samo kreni od naše zgrade. To je 3 karte za Hollywood. Ja kažem, naša zgrada je 3 karte za Hollywood u malom, samo znači preslikano. Tako da uvek krenemo od tog mikrosveta i uvek se vratimo na nas same. Tako da i tako i sa životinjama, tako da eto, na ovaj način ćemo... Drago mi je da smo zaključili i došli do istog zaključka. To je to, da se slažemo. Da nije ono, složili smo se da se ne slažemo. Ne, apsolutno da smo se složili. Lepo je čuti i dobro je znati da nas... Da moramo komunicirati mi koji smo pri zdravoj svesti i koji nismo odustali od našeg života i prepustili baš sve svakome i tada, znaš, kao... Opet kažem, imamo jedan život je stvarno na kraju dana lep. Prelep, da. Opet je a mnogo lepši sa njima. Da, mnogo je lepši nego što su, na primjer, naše babe živele, prababe i tako dalje. I samim tim treba malo biti i zahvalan, ali s druge strane treba biti i sebičan, da želiš sebi najbolje i da se boriš za ono u što veruješ. Eto, time možemo da završimo. Hvala ti puno na vremenu. Gagi, hvala ti puno i tebi, bio si mi super. I nadam se da ćete nam doći ponovo. Hoćemo. Gde možemo da se odjavimo? Možeš na centralno ovdje. Gagi, maši tamo, Gagi. Ćao. Hvala ti puno, Nastja. Hvala tebi. Uživajte. Sad ljudi, nadam se da ste uživali u još jednoj epizodi Njuškasta. Ukoliko niste, pozvali smo se malo pre, udarite jedan like. Može i share i subscribe, to je, ponavljamo kao papagaji, ali tu nam pomažete da nas taj algoritam zloslutni pogura malo dalje. Pogledajte, izađite na petshow.rs, vidite šta radimo, kako radimo, dok smo stigli sa izgradnjom platforme i digitalne zajednice sa ljubimcima. Možete da se registrujete, registrujete svog ljubimca, eto, da aktivirate podsjetnik, da ne zaboravite kad treba da se vakciniše. Ukoliko ste vlasnik pet biznisa, eto, listirajte se besplatno kod nas i budite vidljivi i ostalim članovima naše zajednice. Bagijeve poruke sam rekao, znači pokupite za ljubimcem, ostavite neku vodu ispred zgrade ili ispred kućice, nije bitno, pomoći ćete im i to, petarde zaboravite, to nije više nikom interesantno, samo smetate i eto, vratite se i živite u skladu s prirodom, a ne kontra od nje. Još jednom zahvalnost Joker studiju i Audiomatu na studiju i prostoru koji su nam omogućili i ovoj tehnici za snimanje ovog Njuškasta. I to je to. Nadam se da ste uživali i do sljedećeg Njuškasta. Pozdrav!